Dobar dan. Hvala vam što ste ovaj dan odlučili da provedete u stanju televiziju. Naravno, sa tendencijom uvek da budemo aktuelni, a vi dobro informisani, ali to ne znači da u svemu tome izostaje emocija. I prosto neće ni moći ovoga puta. Ali, evo krećemo od onoga šta vas sve očekuje u naredna dva sata, onda se vraćamo prvoj centralnoj temi i sigurno temi o kojoj će se ne samo danas, već i u narednim danima puno razgovarati. Evo o čemu mi danas govorimo. Poznati srpski glumac Žarko Leušević preminuo je danas u 64. godini posle kratke i teške bolesti. O svom životu, slavi, dvostrukom ubistvu, pomilovanju, ljubavi, pisao je u svojim knjigama, a njegova životna priča sigurno će biti tema velikih filmova i romana. Kako nam ratna propaganda oblikuje stvarnost? Na udaru lažnih vesti prvo strada istina. Ima velike sirotinje među našom decom, kojim sem novca roditelji ništa drugo nisu dali. Patrijarh Pavle upokojio se na današnji dan, 2009. godine, i u amanet nam je ostavio dela koja govore. Ko ubira kajmak ratova? Mi danas pitamo da li je rat najveći biznis. Nije ni krenuo stopama slavnog oca koja je na ruci ceo život nosio broj iz koncentracionog logora, Dachau. Ime je dobio po jednom kralju sa kojim su u srodstvu, mi danas sa Nikolom Žigonom. Jedan od najistaknutijih jugoslovenskih glumaca, Žarko Leušević, umro je u 63. godini života, posle kraće i teške bolesti. Ovo je potvrđeno Tanjugu. Datum i mesto sahrane Žarka Leuševića biće naknadno saopšteni. Volim i da svima dam za pravo. Volim i kad me nađu još negde. A najvolim kad me nema nigde. Rođen je 19. januara 1960. godine na Cetinju. Želja da se bavi glumom javila se još tokom srednjoškolskih dana u gimnaziji koju je pohađao u Podgorici. Sa 22 godine je diplomirao na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Minje Dedića zajedno sa kolegama, vrsnim glumcima kao što su Sonja Savić, Branimir Brstina, Zoran Cvijanović i mnogi drugi. Bio je član Jugoslovenskog dramskog pozorišta gde je ostvario uloge u velikom broju predstava. Zavetujem se pred ovim hlebom i vinom, pred ovom živom slikom Isusa Hrista. Na Kosovu ću sutra ubiti Murata. Na filmu je debitovao 1982. godine ulogom u filmu Progon. Usledili su filmovi Sava Mala, Hasan Aginica, Igumanski marš, Lazar, Jagode o grlu, Grlom u jagode, Crni bombarder, Sveti Sava. To su filmovi i uloge koje se nikada ne zaboravljaju. Na vrhuncu karijere doživeo je tragičan događaj koji je promenio tok njegovog života. Jul 1993. godine. Glumac je u samoodbrani ubio dvojicu muškaraca, nakon čega je osuđen na 4 godine. Ubrzo se preselio u Njujork, a u martu 2001. godine je po žalbi tužioca doneta nova presuda kojom je glumac osuđen na 13 godina. Boravak u zatvoru doprineo je tome da napiše jednu od najpopularnijih knjiga. Godina prođe, dan nikad, a istu je objavio 2011. godine. Naravno, ja nisam slobodan čovek. Čovek koji je ubio više nikada ne može biti slobodan. Sloboda više nikada ne može biti moja reč. Sloboda je pravo drugih da kažu šta misle o meni, da me svojataju, mrze i mrcvare. Nažalost, odrasli smo u podrugljivoj sredini, gde se lako žigošu ljudi, a teško pokazuje ljubav. A šta je drugo život nego čekanje smrti? Kao u nekom čistilištu, kao u velikoj čekaonici. Osluškujemo spoljašnjost. Legendarni glumac pojavio se na premijeri filma Heroji Halijarda reditelja Radoša Bajića, što je bilo prvo pojavljivanje glumca nakon spekulacija da mu je dijagnostikovana opaka bolest. Leušević nije skidao osmeh sa lica na premijeri filma, a njegov izlazak na binu izazvao je velike ovacije. Iza sebe je ostavio 3 dece, Asiju, Janu i Dušana. Ovo je zemlja gde se u svemu kasni. Samo se umire pre vremena.
Bože, kako čitava priča nečijeg života, ovako velikog života, može da stane samo u nekih 3,5 minuta televizijskog vremena. Ali kada govorimo, ovo su fakti, naravno, a kada govorimo o emociji, onda smo za taj deo priče i za taj segment odabrali da, bar na video vezi, znamo da je svima teško da prosto dolaze u studiju i da govore i da nekako treba prosto ljudi malo da se saberu i shvate šta se dogodilo. A smo pozvali našeg, moram reći, prijatelja, a i prijatelja Žarka Lauševića, Baneta Vidakovića, i hvala mu veliko na tome što je bio spreman da sa nama podeli emocije, sećanja, a da sigurno znam da nećemo otići u onaj patos patetike, a već ispričati i sećati se na njega na najlepši mogući način. Bane, zdravo i hvala ti što si tu i deo emisije si mi danas. Da, ne znam šta da ti kažem, kad si me pozvala, sve vreme od tad razmišljam koliko ja dugo zapravo znam Žareta. Sad da ga jako dugo znam, pa sam prvo mislio da to zbog Sivog doma, gde smo zajedno krenuli generacijski onako da radimo, ali u stvari ne, ja ga znam mnogo i pre toga, ja ga znam sa akademije, ja mislim da sam ja bio recimo učionica broj 4, a oni su bili njegova klasa učionica broj 3, bili smo učionica pored učionice, on je bio na toj čuvenoj klasi sa Sonjom Savić, Cvijom Brstinom, Buletom i tako dalje, to je jedna atomska klasa za ono vreme bila kod Minje Dedića, mi smo bili kod Bajčetića, bili smo bajčeni vampiri u crno obučeni, oni su bili vrlo šarmantni i radili su stalno cirkus neki. A Lauš se izdvajao tu zato što je ipak bio dečko sa strane, i među tom beogradskom decom, Sonjom, Cvijom i šta je znam, on je ipak nekakav Crnogorac mali iz Cetinja, odnosno iz Podgorice, i bio je dosta povučen i skroman. Ta klasa je bila u svemu razmetljiva, u talentu, u brzini, u lepoti. Sonja je bila neverovatna, svi su bili neverovatni. A Žara je bio tako malo povučen, ali je imao nekakav čudan sjaj u očima i imao je magnetizam jedan koji se posle pokazao na filmu kao presudan za njegov veliki uspeh. Njega je Beograd prigrlio odmah onako i zavoleo, i taj magnetizam je značio da je on magnet. Ja i on smo radili i Sivi dom i Sava malo, posle baš smo počinjali zajedno. Zbog tog magnetizma je bio jako popularan kod žena, kod Beograđanki. Znamo. Pa naravno, to su, svi znaju. I nekako, i posle na scenama Jugodramskog i drugim pozorištima, je prosto to raslo sve više i više u njemu, i da se nije dogodio taj sudbonosni jedan prelom. Međutim, mi smo inače izgleda generacija koja je dosta nekako preživjela jedan, preživjeli smo raspad svoje zemlje, to je prvo šok jedan za celu generaciju. I drugo, imali smo neke turbulentne živote, njemu su toliko rollercoaster okrenuo, toliko je se sve promenilo preko noći u njegovom životu, i taj odlazak u New York je zapravo bio logičan i sve ostalo što se dalje dešavalo. Tako da ja kad se pozdravljam u glavi sa njim, ja kažem vidimo se opet, ali ne danas, danas još uvek ne, ali srećemo se sigurno, jer prosto takva nam je izgleda generacija, bilo nam je suđeno dosta turbulentno življenje. Hoću da te pitam, zanima me to, jer pričali smo prošli put, je bila druga tema, ali nekako moju generaciju je upravo obeležila serija, to je ta prva velika serija gde su se kasnije velike glumačke veličine, uključujući tebe, zapravo srele. I tada zapravo dobijate tu jednu vrstu jugoslovenske popularnosti sa dosta zanimljivom i drugačijom i do tada nesnimljenom temom, a to je život domaca, i pričam naravno o Sivom domu.
kako se tog perioda sećaš uopšte i u onom vremenu kada, znaš, se završi, kada se kažu kraj, ok, pravimo pauzu do sledeće scene, kažeš da je bio zatvoren, a opet kako se sećaš u trenutku kada se upali kamera i kada on ulazi u svoj lik, on je imao zaista tu specifičnost i ako kažemo talentovan, onda da, 100%, ali čovjek koji je bio spreman da radi, čini mi se, na svakoj ulozi, jer tako su izgledali njegovi filmovi, a možda prvenstveno i pozorišni komadi u kojima smo ga gledali. Da, što se tiče Sivog doma, mi smo najčešće stradali kao mladi glumci, puno su nas koristili, što znači trčali smo iz Beograda sa svojih predstava na noćna snimanja u Kruševac. To se sve snimalo, kao što znate ili ne znate, na licu mesta dole u popravnom domu u Kruški i noći smo proveli u kolima vozeći se, Žare, ja, Gaga Nikolić, tako da tog se najviše u stvari sećam koliko je bilo iscrpljujuće i koliko samo mladi glumci mogu da istrže to, samo mladi rešeni glumci kakvi smo mi bili tada. Ne znam šta bih vam rekao o Žaretovom načinu rada. Mi smo bili mladi, ali dosta potkovani i znanjem i fizički spremni na to što nas je čekalo. I zato nas je Darko verovatno i uzeo kao generaciju i tu nam pridodao i Baneta Lečića, iako je on bio malo stariji. Prosto je tražio glumce koji su dovoljno spremni psihofizički da izdržete napore. On sam je bio jedno dva puta u bolnici za vreme snimanja te serije. Darko, mislim, Bajić. Da, da, jasno. A mi smo onako. Da. Ali ta transformacija opet, i ti ćeš se vrlo dobro setiti, to je, mnogi komentarišu i tumače da je to bio možda i preloman trenutak u Laušovem životu, a to je igranje komada Sveti Sava, i zapravo pojavljivanje, tada već smo bili prilično uzdrmani kada govorimo o političkoj situaciji na ovim prostorima, insistiranje da se predstava odigra, ipak povlačenje pred svim tim i kao da ga je to negde unutra polomilo, jer vrlo brzo posle toga se dešava i ovaj nemili događaj. Da. Ne znam šta bi vam rekao oko toga, to jesu crna vremena i crni spotovi, crne tačke u mom životu i u našim životima. Mi smo bili ta generacija koja je bila okrenuta svetu i mala nam je bila i Jugoslavija, kamoli ovaj. I kad je to sve počelo se dešava, ja mislim da je on šokiran bio prvo što prvi put se desilo da Beograd njega ne podrži. On je molio, izašao na scenu i molio da publika odgleda predstavu do kraja, prosto, da bi shvatila. Međutim, tu su bili demonstranti iz neke stranke, partije, i on je shvatio da ne može da ta djača to urlanje i da neće moći da odigraju predstavu. Mislim da ga je dosta porazilo do sve skupa. To je možda prvi i jedini moment kad je on bio voljen u Beogradu, kako bi rekao, kad je odbijena ta molba njegova zapravo. I onda nadalje, kako bi rekao, nemam šta da kažem, prosto nadalje su stvari išle toliko munjevito svojim tokom nizbrdo da on gotovo, kao i svi mi, zapravo je samo se prepuštao jednoj struji koja je nosila sve više i više. Da. Jeste. Tako da, kao da nije ni imao neki izbor. Svi mi, zapravo, mi smo imali neke naročito izbore, jedino što se njegov izbor tragično završio i što je morao da otkaje ostatak života, to što mu se desilo u toj jednoj noći, eto. Šta reći? Veliko ti hvala. Teško je to. Da.
Da, da, veliko ti hvala i mislim da nekako pomalo ste i dužni kao kolege prosto da budete tu i da ljudima i dočarate eto i taj, te segmente nekog njegovog života da bismo napravili pun mozaik onoga što je on bio i iza kamere i zapravo iza scene. Gaga je takođe, malo čas i ga ti spomenuo, Gagu Nikolića, znamo koliko je bio važan u životu Lauševom, znamo koliko je Irfan Mensur bio važan u njegovom životu i tu je niz zapravo ljudi. I dobro, sad nas je napustio, a kako kažu, s obzirom da ću malo kasnije govoriti o Patrijarhu Pavlu, vidimo se na nekom boljem mestu. Tako je, tako je. Veliko ti hvala. Ne danas, ali vidimo se. Da, ne danas, ali vidimo se. Veliko ti hvala, Bane. U ratu prvo umire istina. Kome da verujemo kada su sukobi širom sveta u pitanju? Kako da stvorimo iole realnu sliku o tome šta se zaista dešava na prvim linijama fronta u Ukrajini i u pojasu Gaze? Kolika je moć ratne propagande i da li smo svi njene žrtve i zatočenici? O tome mi danas razgovaramo sa Robertom Čobanom, novinarom i vlasnikom Color Press Grupe i sa Tomom Kovačem, ratnim ministrom policije Republike Srpske. Dobar dan. Hvala vam što ste tu. Znam, Roberte, da prosto razgovarali smo i pred početak i da si imao malo potrebu i da se osvrneš i na Lauša i na ovaj njegov gubitak. Nama se uvek nekako učini, čitamo te informacije, ok, bolestan je, pa gore, dole stanje, u smislu da li ide nabolje ili ide nagore, ali moram priznati da je mene baš zatekla ova vest. Jeste, ja sam bio danas na nekim sastancima i prosto naravno svi smo znali da je bolestan, ali nekako nismo mislili da će se to tako brzo desiti. Posle kad sam se dopisivao s nekim prijateljima, eto, to je 93. bilo, ali tako, taj događaj. Jeste, 93. Da, i sad to neko nasilje koje je nad njim, je li tako, sprovođeno i koje njega je isprovociralo da izvrši ubistvo, to u samoodbrani. I do dana današnjeg mi smo negde u toj spirali, kao da se nismo i probudili, kao da je neki dan mrmota, da evo ove godine, ovu godinu ćemo završiti verovatno kao glavni utisak cele godine, bez obzira šta bude na izborima, će biti ono što se desilo u maju mesecu, tako, u Ribnikaru i u Mladenovcu. Znači, to neko nasilje i ta neka Čehovljeva puška o kojoj se govori iz prvog čina, koja je opalila u trećem, nikako da se završi. I mislim, posle Lauševića su mnogi drugi koji nisu bili takve poznate ličnosti kao on, na sličan način bili uvučeni u nasilje i morali da se brane ili da brane svoje najbliže, pa počinili isto krivična dela i nekako nikako da iz toga izađemo. Pa da, evo i Toma tu može da se nasloni, ali evo imamo priliku da govorimo o toj propagandnoj mašineriji i biste je zaista prošli, ono što bi rekli narodski, i kroz sito i kroz rešeto, kada generalno govorimo o prostorima, evo i Banana se vratio na te naše prostore bivše Jugoslavije, i koliko ta ratna propaganda, ona je nekako specifična, složit ćete se tomu ili mi ispravite naravno, može da donese uglavnom lošeg za nekoga ili možda i dobrog, ali ukoliko se neke veće sile odluče da mi sad treba da budemo neki loši momci, kakva nas je priča i pratila tokom 90. godina? Pa, propaganda je finiš u ratu. Znate, samo propaganda služi da taj rat, kad se završi i kako traje, da ga uobliči po onoj pripremi kako je već to pripremano. Mi smo duboko u procesima. Mi samo živimo sada jedno, da li smo mi prošlost ili budućnost, mi smo jedno, mi se krećemo kroz ukupne procese u svijetu i na nekim mjestima samo što imamo gdje proključa izbijaju konflikti, pa se na njima baziramo i onda se primjenjuju naravno standardi veliki i jaki. Znači, sva igra međunarodne, ukupne odnose politike je politika sile. Kažemo velike sile, uređuju zašto velike sile, pa velike sile, u prevodu silu. Mi smo prošli kroz to naše narod, pitanje Jugoslavije, znači, kad je došlo do rata i onda priča o tome kako je rat human, nema humanog rata odmah da
rata. Nema pravednost u samom ratu. Rat se podrazumijeva da jedan drugi čini onome drugome što misli da ćemo ovaj učiniti. U suštini to je jednostavna, to je toliko na izgled složeno, toliko jednostavno. Znači, kad rat je taj dio, kad dođe do toga negativni procesa u jednom društvu, što imamo međunarodni konflikt sa elementima međunarodnog, a imamo negdje unutrašnjima, nikad unutrašnji nema po pravilu da nema i tog međunarodnog. Znači, sad kad uzmemo, gledamo djecu, ovu djecu Gaze i svega, u Palestini, ali ne mogu ja da se ne vratim na naše bebe iz Banja Luke. Koga je bilo briga? Upravo smo se time bavili prethodno dva dana, da. Koga je bilo briga za tu djecu Banja Luke? S druge strane, kažemo, kretanje, da li želi Izrael i da li želi da isele, pa mi smo imali pola miliona Srba je krenuo iz Hrvatske, raseljeni samo iz tog dijela i tako. Tako da to rat redovno, rat to nosi sa sebom i nema tu milosti u ratu. Šta je sad, šta je generalno u ukupnom svijetu o pravdi da pričamo, o pravu pravdi, nemam, nestao je sistem podavno, onog momenta kad se raspao kad su nestala dva pakta, nestao je sistem taj koji je stvoren u jednim nacima i tije regule u jednim nacima, se samo povremeno primijeni i to opet na koga na slabije se primijeni. Tako da sve ovo sad što vidimo što se dešava, ja potpuno ovo razumijem. Jasno mi je. Nekad me kažu da li pravda. Ne, ja razumijem šta je. Znači, jedno je, imamo priču na ruskom, ukrajinskom, a imamo ovamo dole u palestinskom, gdje je ovdje kombinacija i unutrašnjeg i međunarodnog. U suštini je ovo rat koji nisu, Izraelci nisu u početnom dijelu, kad stalno je fama kako su to strašne ograde prešli, one izraelske. Početak, da. To su bile ograde namijenjene pojedincima protiv terorizma. Nisu namijenjene da se krene u rat. Protiv njih se krenulo u rat. Znači, krenuli su, da li su to bili bageri, šta su bili paraglajderi, ali se krenulo u rat i to su probili i to je, nazovem iznenađenje. S druge strane, šta ovi nisu očekivali? Palestinci, odnosno islamci, jer palestinci su nanesli samo sredstvo globalnog islama i te ukupne, to oni su samo, nažalost, samo sredstvo. Šta oni nisu očekivali? Da će država kad uđe u rat, znači kad država kad na unutarnjem ulazi u sukobe, to su demonstracije, to su lakši obliki sile, gdje policija trpi, pa pomalo i vojska, savladava. Međutim, država kad krene u rat, ako što je Izrael država, znači oni su im objavili rat, uništenje jednim drugima, onda primjenjuje se drugi, treći, četvrti, peti stepen nivoa rata. Ali stičem utisak da se to desilo nevjerovatnom dinamikom. Pa nema tu dinamike, to ključa, ajde da kažemo, ili 70 godina ili 2000 godina se vratimo. Možemo i sa jednog i sa drugog aspekta da posmatramo. Što preskačemo 2000 godina? Ne, ne preskačemo, objasnili smo. Ne mislim ja, ali zašto neki misle? Ako to traje u nama 2000 godina, znači ako u hrišćana imamo svoje vrednosti sistem, kod muslimanskog svijeta svoje, kod jevrijev svoje, i to zaista traje. To je u svima nama, mi htjeli priznati ili ne, to u svima nama taj, i tu dolazi do sukoba vrednostog i naravno zloupotrebe vjere u ekspanzionističke, osmanska carevna, arapska, ne znam bilo koja, američka, ruska. Vraćali smo se i sagledavali ovo dan sa različitih. Uvijek su i sredstvo za hegemona koji treba nekom prostoru da vlada. Kako, Roberte, kako vama izgleda upravo kada govorimo o propagandi to Izrael, Palestina, a i percepcija ovih takozvanih sila? Jer ja se malo zbunih jučer, mi sad imamo tu percepciju Hamas je američka tvorevina. Čekaj, pa ko sad onda učestvuje u ovom ratu, a tek će se kao pojaviti neke specijalne jedinice Hamasa koje još uvek su pritajene i koje su u stand-by aranžmanu. I onda mi čitava igranka onda u tom smislu nije jasna, a mi sa medijske strane možemo šta god želimo. Da, meni uvek zanimljivije da posmatram kako takvi konflikti kao što je ovaj rat u Ukrajini i sad ovaj rat na Bliskom istoku, kako se oni prelamaju. Rat je tamo, kao što je rekao gospodin, prosto on se dešava, on je posljedica neke istorije, nekih stvari. Ali sve mislim da nam je nekako, Roberte, bliže. Mi sad mnogo bolje razumemo šta se dešava u tom prostoru, ono što je bilo pre. U odnosu na, recimo, rat u Ukrajini, tu je većinski Evropa rekla Rusija je agresor, Ukrajina se brani i to nije izazvalo nikakve konflikte na ulicama Berlina, Hamburga, Pariza ili Londona. Za razliku od ovog. Za razliku od ovog rata ovde. Ono što smo u toj nekoj post-istini već shvatili, da ljudi imaju svoju napred ušančene stavove.
I vi sad, ako ste vi antizapadno opredeljeni, vi ćete naravno naći 100 razloga zašto je Rusija napala Ukrajinu, eto, Ukrajina je sredstvo, Amerikanci su ih navukli. I isto tako ćete sada da osuđujete izraelske zločine nad civilima, a nećete pomenuti šta se desilo u kibucima 7. oktobra i šta je to konkretno izazvalo. Meni je vrlo zanimljivo baš slučaj, recimo, konkretno Republike Srpske i Orbana, zato što su Dodik i Orban bili percipirani godinama unazad kao neki antizapadni elementi koji su nonstop u nekom sukobu sa Zapadom, Orban sa Evropskom unijom, Dodik tamo sa Šmitom i ovim svim Šmitovim prethodnicima. U ovom slučaju imamo sad Mađarsku koja je jedna od 5 zemalja koja glasa za Izrael u Ujedinjenim nacijama i Dodika koji vrlo jasno staje na stranu Izraela. Sarajevo, koje je uvek bilo to da je ono nešto ga brani zapad i što je prozapadno, sad imate demonstracije muslimana od Malezije preko Novog Pazara, Sarajeva do Pariza, samo na temu Gaze. Znači, ja nisam čuo ni jednog muslimana u svetu, ili je to jako malo, a demonstracija sigurno nije bilo, mislim na intelektualca, demonstracije nije bilo, koji će reći da, ali zločin je bilo i ono što se desilo 7. oktobra u kibucima. A Jevreje imate. I Jevreji su masno demonstrirali u Njujorku, njujorški Jevreji blokirali Central Station protiv zločina u Gazi. Znači, protiv nečega što radi njihova država, njihova država. Sa čime se oni ne slažu, da. Sa čime se oni ne slažu. Znači, prosto mi smo deo neke te judeo-hrišćanske civilizacije i ja sam prvi, ako je u Bosni nešto bilo činjeno na štetu muslimana, ja sam prvi odavde iz Beograda i Novog Sada bio protiv toga. A sad očekujem da ti isti muslimani danas kažu i to je zločin, i ovo je zločin, a i ovo je zločin. A Boga mi, čvrsto se drži, to se ne dešava. Čak i neki intelektualci u Beogradu, recimo te veroispovesti koji su bili ceo život prozapadni i proopozicioni, su stavili odmah prvog dana palestinsku zastavu kao cover svog Facebook profila. Znači, to su ušančeni stavovi koje neće promeniti da vam sad ovde neko poreda 100 slika mrtve dece u kibucu ili u bolnici u Gazi, ti ljudi neće menjati svoje stavove. Ja, kao čovek koji je u medijima i kao, mislim, neko svesno biće, nemam problem da promenim stav i da ga korigujem ukoliko mi neko dokaže, ja ću gledati jednu televiziju, drugu i treću, i ukoliko ja zaista mislim da je to bio besprizorni zločin 7. oktobra, ja zaista isto tako mislim da je verovatno sada činjenica da Izrael koristi prekomernu silu u ovom obračunu sa Hamasom. Ne znam uopšte šta je Hamas drugo očekivao. Jezivo je bilo gledati kako se palestinski tineđeri na ulicama Gaze raduju kad oni u otvorenom kamionetu voze lešone devojke pokupljene na muzičkom festivalu. Mislim, nije to izazvalo nikakvu osudu da kaže, ej, mi smo protiv Hamasa. A pritom to sad poigravanje preko TikToka, ja sam imala priliku to da vidim, da sad kako se jedna ili druga strana poigrava. Ali sad već vidimo kako neke majke nad grobovima svoje dece proklinju Hamas u Gazi. To smo videli dosta snimaka i ovim začepe usta, kao nemoj to da govoriš, zato što su svesni da su oni prosto tu neke žrtve, iskorišteni su zbog toga. Da sad ulazimo dalje u to, jutro sam pričao kod koleginice Jovane na K1, zašto mislim da taj konflikt neće eskalirati dalje, jer svi misle kao sad će treći svjetski rat izbiti na Bliskom istoku. Imam ono, Draško Ređepi umeo da kaže da je život nije na naslovnim stranama, nego u malim oglasima i čituljama. E, u tim malim oglasima i čituljama ja sam saznao sledeće. Jedan prijatelj mi kaže, zvali su ga iz Saudijske Arabije da postavi muzički festival u Saudijskoj Arabiji. Drugi prijatelj mi kaže, postavlja skijalište u planinama Saudijske Arabije, a treći prijatelj prošle nedelje mi kaže, potpisuje ugovor za 3 hotela u Saudijskoj Arabiji. Znači, taj deo sveta planira biznis, turizam, mir, izraelske turiste, ovo što je Trump potpisao 2020. jevrejski novac, jevrejski bankara, oni će deklarativno osuditi, jako je strašno, baš nam je žao Palestinaca. Idemo dalje. I život se nastavlja dalje. Ja prosto imam takav utisak. Iz malih oglasa. Iz malih oglasa, da, što je Ređepi pričao, da. Tako je. Ali kada govorim, evo sad i Robert nas je dobro uveo, a vi nekako ste bili čovek zaista sa terena i dobro razumevajući, čak neki gosti su se iznenadili koliko ste bili blizu u ovom susretu. Da. I kada govorimo o to konkretno o tim arkalama i moramo da se i tu, kad govorimo o propagandi, mislim da je jako važna, moramo da se setimo i ubistva svata u Sarajevu.
posle čega zapravo izbio rata. Kasnije je dokazano da ga nije ubio Ramos Delalić Čelo, već neko drugi. Koja je to vrsta, ne mogu je nazvati igranke, ali osmišljenog scenarija? Pa nije dokazano. Vidite, da se vratimo, Ramiz Delalić, zamislite, ja sam sad živio u Ivana Krlija na 18. spratu, Ramiz Delalić je živio na istom spratu. Mi smo se sretali, ja u policijskoj uniformi, on je već nosio zelene beretke, nije rat još izbio, kao para vojske, srećemo se u Liptu i prijavljuje ga, njegova žena mu je bila Srpkinja, ta jedna žena, prijavljuje ga da ima 5 kila eksploziva plačnog, a njegova soba uz moju dječju sobu je samo zid, onaj tanki dijeli. Mislim, sad da vam kažem... Da, opisali ste mi situaciju, jasno. Kako to izgleda? Nije onaj, oni ta grupa jesu, oni su ubili tog srpskog svata, samo je bila priča po čijem, kako po onaj nalogu, oni su već pripadali, to je para vojsci, zeleni beretki. I oni su već, onaj, već je taj, to je ušlo već proces, znači... Već je počelo. Alija Izetbegović kao predsjednik Bosne i Hercegovine na godinu dana prije osnovao paravojsku Patriotsku ligu, muslimansku vojsku. Nije da on napravio paravojsku Bosne i Hercegovine, već muslimansku vojsku. Kad dođemo, ima jedan drugi element, Vasi Miskina ulica je prva bila koja je, zbog koga je ona Jugoslavija i Srbija dobile, ona Krnja dobile sankcije. Prve sankcije, uništavanje privrede ove zemlje na osnovu ulice Vase Miskine Crnog. To je jedna uska ulica. Dobra. Prvi film o Al-Kaidi ide snimak tog čina, znači Al-Kaida u svom filmu, borbi za ukupan narod i fiksna kamera i to je stan bio koji je pripadao službi državne bezbednosti, ja to znam jer sam tu jer i sad zamislite, imate taj čin kao pada granata, a fiksna, evo vi ste nove, znate, a kamera fiksno snima to, znači ne može biti, znači fiksno je postavljena i tačno sa pozicije 45 stepeni kako je postavljena i snima se taj događaj, ljudi su u redu, u suštini moj kolega musliman je postavio mrud, to su potezna sredstva, mislim koja je improvizovano stavljene sačme železa i oni su sa tim eksplozivnom napravom počinili, jer tu granata nije mogla da padne, znači na tom prostoru, i počinili su taj masakr. 70% muslimana, 30% Srba i ostali u toj strukturi. I oni su tužni, zato Srbija je dobila tada sankcije, šta je suština? Srbija i Jugoslavia dobija sankcije i počne ta uništavanje našeg društva, države, svega preko toga. A sve je počelo od tog snimka? Počelo je od toga, tu kreće, da bi poslije, na svim optužbama protiv svih vojnih komandanata i Radovana sviju, ta je optužba pala protiv nas, jer se pojavio pošten moj jedan kolega koji je završio, koji je bio tu na uviđaju, završio fakultet bezbednosti i izašao i rekao da... Izašao i rekao, znači i on je, ne znam gdje i šta je, kako je, sigurno mu život nije. Znači, drugi okupljanje masovno svijeta u Sarajevu pred ono kad su htjeli mir protiv Alije, protiv svega, protiv svi ti nacionalni i dolazi do puca, optužuju Srbe da su pucali po njima. Međutim, šef službe državne muslimanske bezbednosti sa paravojskom i ukom praznom poredo je, ja znam imena, prezimena, Hadži Musić Denijal, moj kolega, znači rasporedio i poredo i pucali su po tim ljudima koji su demonstrirali, koji su htjeli mir, htjeli Jugoslaviju, to sve pucala, potvrdilo se da su to Srbi uradili. Znači, tako to ide. I nažalost... I takva informacija izlazi u medije? Naravno, to se koristi. Ko te pita poslije? I to je... To je ono što ste počeli, ko te pita poslije? To je ono da vam odgovorim, a šta je iza poslije? Ne pitate niko. Mi imamo Račak koji je isto tako, ko te pita poslije? Ne, ja neću da kažem, postoje određeni zločin. E sad, šta je ovo što Jevreji rade? Ja sam to osjetio na našim ljudima na prostoru Krajine. Znači, gdje je došlo do osveta, što se zove. Šta su mnogi mislili? Ovo su sada otprilike unuci ili pravo unuci koji drže vojsku, ali idu kod njih kao u Francuza, ide nasledno, ako je bio otac pukovnik, samo oficir idu i oni idu tu vuku, jer drugi uglavnom neko iz familije idu i oni vuku, drže taj. Misli su, ovo je atak bio na taj narod i jasno su rekli idemo da uništimo taj narod. Onda je nebitno da li je ubijeno 1000 ljudi Izraela. Znači, kad se ulazi u rat, kad te neko objavi rat takav do istrebljenja, da li je trebao neko da ubije 100.000 Izraelaca ili 100.000 ili Amerikanaca, pogotovo 5 Amerikanaca je dovoljno da rat naprave. I krenuli su. Oni s druge strane imaju, znači, njihovo sećanje jevrijsko. Ja i znam, imam dosta među njima prijatelja i tako. Njihovo sjećanje na ono što su bili u uništenju na prostoru ne daje im ponovo, mnogi misli da sad trebaju ponovo jevreji da budu, da će sebi dozvoliti, a imaju rukama oružje, da će ponovo dozvoliti da bi samo valjali oni jevreji kao isto i Srbi. Samo oni jevreji koji će biti
uništeni, masakrirani i to kao vječno pripada jednom narodu da to da bude i on će biti veliki. A jednim Turcima, znači da kažem Erdoganu, a šta si uradio sa Kurda? Šta činiš svakodnevno, koliko si ih pobio, stotina, hiljada, a šta se tu uradi, šta se tu uradi s Armena? Evo i sad čistite tamo taj dio gdje Turska stoji za Azerbejdžana ovu priču, pa vi ste stalno u tome, svaki dan turski avioni ili tekovi bombarduju, vi ste stalno u tome, ali ovamo ste dali sebi da ste zaštitnici i zbog čega niste Arapi, da kažem potom šta ste, samo ste suniti, znači igra temeljne boje vjere i zbog znači ukupni, znači liderstva na tom prostoru, ne zaboravimo da je Turska imperija, da je Turska imperija Osmanska nekad vladala tim prostorima, da je nekad u tom vremenu, znači to je nekad bilo, znači taj prostor kao što je Bosna i ostalo, tako da je potpuno neiskrenost, neiskrenost, nepravednost i nema primjerenosti, već se ide od tačke do tačke i zavisnosti koja pozicija, koje sile. Sad, evo, kada pričamo o svemu ovome, mi, naravno, sticam okolnosti da bismo bili pripremljeni za ove emisije, pratimo čitav ovaj segment, pa to i uticaj Turske i uopšte i tih i terorističkih organizacija i generalna organizacija koje postoje. Gde se ta slika sklapa da bismo mogli na možda neko i naše iznenađenje kada u jednom trenutku analitičar kaže, znate šta, sljedeća tačka je Iran, pa nam onda objasni zbog čega Iran. Kako tu možemo mi samo... Ja se sjećam, kod mene u kući je bila varijanta kod mog deke i kao kako se čitaju novine, pa između redova. Da, pa to su ovi mali oglasi i čitulje, da. I meni to nikad nije bilo jasno, a kasnije mi je postalo jasno. Pa evo, danas sam sa predstavnikom jedne međunarodne organizacije razgovarao i pomenuo sam slučaj naše konferencije prošlog decembra, Svet u 2023. koju smo imali u Skupštini. Mi oči svake konferencije pustimo neki filmski uvod, 2 minuta ili 3 iz nekog filma, igranog filma, kao ilustraciju onoga o čemu će se pričati. I pošto je rat u Ukrajini, izbjeglice, ja sam pustio insert iz Schindlerove liste, znači moment kada Schindlerovi Jevreji, upravo ovo što je gospodin rekao, odlaze iz logora, film se u jednom momentu pretapa iz crno-belog u kolor, ide ona muzika Jerusalim od zlata, Jerusalem Shel Zahav, i kao sinonim toga da je to izbjeglička kriza tada, izbjeglička kriza sada. I to je bilo pre podne na konferenciji, tu su bili ministri, ambasadori, sve popodne. Moj, inače, prijatelj, čovjek koji je 17 godina bio ambasador Palestine u Beogradu i govorio je srpski odlično, mi je poslao ovako dugačku poruku u kojoj je napisao da protestuje ime svih arapskih i islamskih ambasadora u Beogradu zbog toga što smo na konferenciji pustili jeftin propagandni materijal. Ja u prvu ruku nisam shvatio o čemu priča, rekao, jel mislite na inserte Schindlerove liste? Kaže, da. Ja kažem, ali to nema nikakve veze ni sa Izraelom, to je 1945. 3 godine pre stvaranja Izraela. To je, znači, ne pominju se i Arapi, Palestinci, znači, to je holokaust. Tema je holokaust. Ali su... I ne, i on odgovorio sledeće rečenje, ti koji su preživali holokaust, su došli posle kod nas u Palestinu i nama sad rade ovo. I vi imate, znači, ja sam, iz toga smo mogli da iščitamo šta potencijalno može da se desi. Znači, oni su imali stav, pritom je on bio vrlo, u odnosu na neke druge ambasadore, vrlo miroljubiv i čak imao normalnu komunikaciju sa izraelskim ambasadorom. To je toliko ukorenjeno. Do te mere da je naslovna strana Novog Šterna i Špigla je, mislili smo nikad više, ponovo se dešava antisemitizam u Nemačkoj. Znači, Jevreji u Nemačkoj, Francuskoj, Velikoj Britaniji su pod udarom, znači sada, novog talasa antisemitizma, da im se ispisuju grafiti na sinagogama, na kućama, ovog puta ne od strane nacista Hitlerovi, nego od strane, znači, ljudi koji eto, kao brane Palestinu, a zapravo isto čine govor mržnje tako što, mislim, ja vidim čoveka u sred New Yorka, demonstrant koji skida američku zastavu. Znači, neko mi je u jednom momentu iskomentarisao kao, Roberte, da li ti neko hakovao profil, pošto sam stvarno bio agresivniji nego što inače jesam. Rekao sam, ja bi ga stavio na prvi avion i torpedovao ga u zemlji s koje je došao. Znači, ti živiš u Njujorku, uživaš sve blagodeti zapadne civilizacije i skidaš američku zastavu ili srpsku u Beogradu ili bilo koju, bilo gde. Prosto mislim da je zapadna civilizacija
s jedne strane, koliko god je kriva za mnoge konflikte, s druge strane je bolećljiva prema tako nekim stvarima zbog ljudskih prava ovoga ili onoga i Bild je, videli ste oni 50 tačaka koje je nemački Bild izneo kako trebaju ljudi da se ponašaju. Pritom ja mislim ne samo stranci tako treba da se ponašaju i njihovi desničari isto da ne ugrožavaju prava žena, LGBT populacije i tako dalje. Mislim nisu samo stranci ti koji ugrožavaju. Evo, sad je gospodin pomenuo Nagorno Karabah, koji je očišćen za jedan dan, kao i Oluje u Krajini, je se sastao samit hrišćanskih zemalja sveta, kao što smo imali ovo u Rijadu, preključili da su sve islamske zemlje sele i kao, Bog zna kako, ne, nije se sastao, ovo kao Rusi su podržali, nisu podržali i ti ljudi su samo očišćeni iz grada i sa teritorije i to je gotovo, već je sledeća vest pokrila tu. Tako da stvarno mislim da smo, ja osjećam po sebi da sam mnogo više involviran, naravno u ratu u Ukrajini sam isto imao svoj stav i imam i dalje svoj stav, ali nisam bio u toj meri pogođen. One slike iz kibuca, kao da je reditelj horror filmova nekih režirao sve ono što će nas najviše užasnuti. Otimanje devojke iz naručja mladića, ubijanje psa koji trči u susret, mislim, videli smo sad, da ne pominjem šta sve, prosto to je nešto što, prosto ako to prećutiš, ti znači da si ti u toj meri pristrasan, znači oni su to prećutali ne znajući ili ne videvši još sad ovu krv u Gazi, znači, a to je prećutano, nisam video demonstracije na tu temu. Da je bilo ko podigao glas. Ni u Novom Pazaru, ni u Sarajevu. Evo, čuli ste. Ne može, onaj, mi moramo biti realni, uvijek se bavio sam, pa snimam i to društva i islamska i naša i sa bezbednostnog naravno ona aspekta. I postoji nešto što se zove, što misle danas, gdje su najviše pronašli zapadne zemlje ili ajde da kažemo danas globalisti koji misle da to mogu brzo da umiksaju. Ono što prosto narodski da kažemo temeljne boje. Znači šta da temelji u društvu, znači jači su naročito u islamskom svijetu. Ne mislim ništa da i drugačije počivaju. Znači zašto sasvim drugačija organizacija, filozofija vjere. Vjera, kod njih jedino islamska vjera je vjera zakona. Znači, tamo je šerijat vjera zakona, ove druge nisu. I nema tu veliko je iskušenje, pitanje koliko će muslimanski svijet uvijek, koliko će uspjeti taj sekularizam, ne parlamentarizam, to je iluzorno, pa ovdje nije bilo 18 godina izbora, onaj kako će upravljati sa svojim društvima. Da se vratimo na Gazu, jedno pitanje majkama, zamislite, razgovarao sam u jednoj Švajcarskoj ili jednoj Njemačkoj, danas kad bi neko imao 7 djece, ta bi porodica tamo imala faza, i to jedno za drugim, bankrotirala bi porodica. Nema šansu, znači u jednoj Švajcarskoj, uzmo bogatu zemlju, da neko sada za redom, za 7 godina rodi 7 djece, ta porodica bi bankrotirala, toliko je skupo podizanje djece, bankrotirala bi. A što praviti paralelu sa Gazom? Radim ovom paralelu jer je ovamo inženjering, ovo je ružno, ovo teške su riječi koje ja izgovaram. Ovamo je inženjering. Ako imate u zadnjih 7-8 godina da je rođeno 300.000 djece, sad ja pitam, evo vas, vi ste ili bilo koga ko organizuje porodicu, kako na tom malom prostoru da nema nikakve ekonomske perspektive, da imate po 7 djece u prosjeku, zašto to služi? Evo ja ću vam sada reći zašto služi. Ono služi zato što, nažalost, i od Evropske unije i od arapskih zemalja pristiže pomoć i ide po glavi i onaj koji ima 7 djece dobit će 300 dolara će dobiti po djetetu, još ovi će mu ukrasi još 200, nazovi ova država, ova palestinska. Ali to znači da postoji neki pogled u budućnost, zašto se to čini? Kad stvarate na jednom mjestu, pravite inženjering, stvarate djecu koja odrastaju. U čemu odrastaju? U mržnji. Znate, kad podižete tu djecu i oni šta radi? Samo ima jednu mržnju prema... Mislite da je to generacijska stvar? Nije to više generacija. Više generacija, da. Zamislite, bilo ko u mržnji, ja uvijek kažem, možda jedna odlika, bez obzira kako god oni terete srpski narod. Dobro. Mi srpski narod smo ostali normalan narod.
Mi nismo u mržnji, mi pravimo zločine u afektu, u trenutku. A šta kažete za mržnju, generalno? Generalno, mržnja je nešto najgore što može nekog da snađe, jer u mržnji nema racije. Patrija Pavle je često to govorio. On je uvijek iznosio, on je znao doći među nas, komandante, u ratu. I onda svi mi negdje smo napunjeni, a on kaže, ne, djeco, to su ljudi, to spusti nas. A pa kažemo, kako ćemo? Kaže, jedno je svjetlo oružje, a jedno je, kaže, mrziti nekoga. Gospodine Kovač, gospodine Čoban, veliko hvala. Hvala vam tamo na šlagvortu, zato što ćemo, evo, posle džingla, upravo naredni deo mi se posvetiti Patrijarhu Pavlu, kao da ste znali. Hvala veliko. Hvala. Na današnji dan, pre 14 godina, preminuo je Patrijarh srpski gospodin Pavle. Prema sopstvenom želji, sahranjen je nekoliko dana kasnije u manastiru Rakovica, gde su se danas, kao i svake godine, okupljali brojni vernici. Tamo je tokom dana bila i naša Lena Bursać. Voljen, poštovan i nikad prežaljen. Tako bismo u nekoliko reči mogli da opišemo ono što su nam posetioci manastira Rakovica rekli upravo ovde u manastiru na današnji dan, na godišnjicu smrti Patrijarha Pavla. To je ono što su nam oni rekli. Ono što mi možemo da kažemo i što znamo jeste da je Patrijarh Pavle rođen kao Gojko Stojčević 11. septembra 1914. godine u selu Kućanci u tadašnjoj Austro-Ugarskoj, sada Hrvatskoj. Godina koja je takođe bila važnja u njegovom životu jeste 1948. kada se zamonašio, ali možda godina koja je bila najznačajnija u njegovom životu je 1990. jer je te godine 1. decembra on i proglašen za 44. poglavara Srpske pravoslavne crkve. On je vodio Srpsku pravoslavnu crkvu u možda najtežim vremenima u modernoj srpskoj istoriji tokom teškog i surovog raspada Jugoslavije i bio je na mestu poglavara Srpske pravoslavne crkve sve do svoje smrti 15. novembra 2009. godine. On je Srpsku pravoslavnu crkvu vodio mudro svojim blagim rečima, izjavama koje se pamte i dan danas. Jedna od izjava koju mnogi pamte jeste: kada se rodiš, ceo svet se raduje, a ti plačeš, a treba da živiš tako da kada umreš, ceo svet plače, a ti se raduješ. Upravo tako je i živeo Patrijarh Pavle i čitav srpski narod plakao je tog 15. novembra 2009. godine i takođe moramo da napomenemo da je u pogrebnoj povorci te 2009. godine bilo više od 600.000 ljudi. Mi smo ovde u manastiru Rakovica razgovarali i sa vernicima koji su došli da posete njegov grob na današnji dan, pa predlažem da pogledamo šta su nam rekli. Pa kako ga pamtim? Kao skromnog, tihog, strogog, do duše, umeo da bude strog. Voleo pravičnost i on je lepo pojao i voleo baš ono, u liturgiji baš da se lepo poje, tačnost. Eto, samo po dobro. Koliko vam je teško bilo kada je preminuo Patrijarh? Ja sam mislila posle njega propašćemo. Ali Bogu hvala, eto. Ja mislim i on je i sad s nama, boli se za nas. Dolazite na svaku godišnjicu njegove smrti? Pa ja ne izlazim iz manastira skoro, mislim. Ali na godišnjicu, naravno, mi malo kuvamo za njim. Tako. Kažite nam vi kako vi pamtite Patrijarha Pavla? Patrijarha Pavla? Davno ga pamtim, jer ja sam sa Kosova, tako da ga pamtim još iz Peći, pamtim ga iz Kline, pamtim ga kad je osveštao crkvu u Devič, koju su srušili, pamtim ga iz manastira Morače, kad je služio 750 godina manastira Morače. Pamtim ga kad sam jednom sa decom došla iz Crne Gore u Beograd, kad je u Sabornoj crkvi služio s jako malo ljudi večernju molitvu, pa je trčao od pevnice do oltara, a kad smo izašli vani, Knez Mihajlova je bila puna, puna naroda. Pamtim ga po dobru, pamtim ga i osjećam ga. Osjećam ga zato što svakog jutra kad dođem u manastir, prvo me sačeka on, prvo se njemu pomolim, pa onda uđem na poslušanje u manastiru kao civil, kao vernik, i snaga njegove molitve me održava, privlači i prati cijelu moju porodicu. Hvala. Šta da vam kažem?
Divno. Srećni smo što smo ovde, što smo blizu i što možemo, eto, da i mi malo utkamo neku našu molitvenu nit u ovo božansko tkanje, pa da nas patrijarh nekako dočeka možda negde na nekom, na kraju reda, pošto je on zaista, osjećamo da je pored samoga Gospoda i da što smo mu se god pomolila, ispunio je. I zašto sam mu se god pomolila, ispunio mi je. Da, divno su govorile naše dve sugrađanke u ovoj Leninoj anketi za upokojenog patrijarha Pavla. Govorilo se da je bio svetac koji hoda. Ono što našu današnju gošću, Nađu Andrejević, Keleris, izdvaja od ostalih srpskih novinara, jeste činjenica da je jedino njoj pošlo za perom da intervjuiše 15 patrijarha iz više pravoslavnih zemalja, a među njima i najomiljenijeg srpskog patrijarha koga je na večni počinak ispratilo stotine hiljada ljudi. A na video vezi, na moje takođe veliko zadovoljstvo, je Aleksandar Gajšek, autor kultne emisije Gape, koji je takođe intervjuisao patrijarha Pavla. Hvala vam oboma, dobar dan, dobar dan Aleksandre, što ste tu. I evo sad nekako reči ove dve naše sagovornice u slučajnom susretu, način na koji govore, kamera nikad ne može da prevari. One su nam poslale divnu energiju u studiju i to neko verovanje u konstantnu prisutnost patrijarha Pavla, pa čak i kad krenemo možda malo lošijim putem ili se zamislimo ukoliko je on ta svetla nekako tačka naša, onda se uvek i često vraćamo na njegove reči. Aleksandre, šta nam je to patrijarh ostavio u amanet kao narod? Pa ostavio nam je zapravo njegov život kao putokaz, taj njegov život po evanđelju, kako se i zove jedna knjiga koja je posvećena njemu, jer zbilja došao je na ovaj svet sa ne baš puno nekih pretnosti gde smo mogli reći pa dobro, sada očekujemo da ovaj čovek može puno da da. Ne. Oca je izgubio već sa 3 godine, majka kad je rodila njegovog brata Dušana i njega, odmah se preudala, potom je bio jako bolešljiv, šta više, kada je vodio neku decu pored reke, jedno dete je upalo u tu reku i on je skočio da spasi to dete i sam se razbolio tuberkuloze. To je bilo za vreme okupacije i bukvalno je bio prepušten Bogu i sebi. I eto, Božijom voljom i njegovim trudom, zato što je pored manastira Bujan skupljao neke retke trave, on je uspeo da preživi tu tuberkulozu. Dakle, kasnije, naravno, svojim životom po evanđelju i kako je sam rekao, kada je postao patrijarh i izašao pred sveti novinare, kad su ga pitali koji je vaš program, on je rekao, naš program je evanđelje Hristovo. Svojim životom je zapravo posvedočio da upravo u toj skromnosti i jednostavnosti i mi treba da tražimo putokaz. Jedna fantastična misao koju sam skoro pronašao, koju je on rekao, mislim da može da bude upravo naš najljepši putokaz. On je rekao, danas svi žele da budu posebni, a niko ne želi da bude običan. Izgleda da biti običan mogu samo oni koji su posebni. Ao, kako je to lepo. Ostani još, molim te, malo sa nama. Želim da te pitam i o tom osjećanju odlaska i susreta i dana provedenih ili jednog dana koji si proveo sa njim radeći intervju, i to je veliki izazov i u onom novinarskom smislu, a opet i jedan, kako da kažem, jedan dar koji si imao priliku da dobiješ i koji ćeš nositi kroz čitav život. Ali evo damu koja je sa nama, želim vam ponovo dobrodošlicu, hvala vam što ste tu. Nižu se knjige, ja na naslovnoj strani patrijarh, i evo sad, Nađa, od kosovskih iskušenja koje su i dalje aktuelna, do, evo, neverovatne priče bivšeg ministra policije u Republici Srpskoj, ko je to dolazio da njih smiruje kada su puni ipak malo i te negativne energije i svega, i na koji način treba da pristupe
u sledećem napadu ili u sledećoj odbrani upravo se pojavljivao Patrijarh Pavle. Bilo mi je to fascinantno što je Toma rekao, ne znajući da nam je to sledeća tema, tako da je tu negde Pavle sa nama. Ali je bilo potrebno s početka hrabrosti da biste uopšte... Pa jeste, znate šta, u Ninu su od uvek vladali Ninovci. Tako je. I zamislite sad sektor crkve pa da pripadne jednoj ženi. Mislim, to je bilo ovako, da tako kažemo, van pameti. Ali eto, ja sam došla iz politike, u stvari da pratim u Nin kulturu, pozorište i film. To su bile moje najveće ljubavi. I onda su mene bukvalno Ninovci, tada je bio Glišić, Stevan Nikšić i ta ekipa Gligorijević Milo, oni su mene bukvalno gurnuli u sektor crkve, da je to bilo onako spontano, a u stvari nije, to su u stvari bile Božji putevi. Tako je trebalo da se dogodi. Tako je trebalo, to je bilo krajem 90-ih, negde 96-a, 7-a godina, i oni su mene najpre poslali na Bogoslovski fakultet da radim intervju sa tadašnjim dekanom Bogoslovskog fakulteta, a to je bio preosvećeni vladika Bački, gospodin Irina Ibulović. I u stvari tako je... I to je bio izazov. Da, to je bio veliki izazov. Znate, sa glumcima je lako, ali sa sveštenim licima zaista trebaju velike pripreme da bi se uradio kvalitetan intervju ili priča ili već šta je tema našeg razgovora. Kako je prošao taj prvi razgovor sa Irinejom? Prošao je divno. Najpre se vladika iznenadio. Tad je bio sa mnom Slobodan Potić, fotoreporter iz Nina. Ali... Posle je sve bilo lakše, jeste, malo se začudio, ali krenuli smo u priču i bilo je sve odlično, tako da sam ja, zahvaljujući vladiki Irineju, koji je posle bio i na promociji moje knjige i uvek govorio na Kolarčevom univerzitetu, čak kad je bila promocija ove knjige Kosovske iskušenja o Patrijarhu Pavlu, on je isto tad govorio i mitropolit i gospodin Nebojša Čović, on je tad bio u koordinacionom centru za Kosovo i Metohiju. I knjiga inače prevedena na engleski, ali je tad za potrebe državne otišlo to izdanje na engleskom. Sad je jako to teško materijalno finansirati da se štampa ponovo englesko izdanje, ali daće Bog da i to bude. I tako, eto, to je sve došlo. Znači, ja kao novinar Nina, znači, imala sam tu privilegiju i čast da sam više puta razgovarala sa njegovom svetošću, patrijarhom srpskim gospodinom Pavlom, i interesantno je da je on svaki put rekao nešto važno i nezaboravno o ljudima i prilikama na Kosovu i Metohiji, i uvek je isticao da se kosovsko-metohijski problem treba i jedino može rešiti na miran i dostojanstven način, i da u svakoj prilici budemo ljudi, nikad ne ljudi, pa po cenu da nas nestane sa zemlje. I naročito što je isticao, što je mene posebno oduševilo, to je da je to Kosovo u stvari dovoljno široko i veliko, dugačko, da na njemu ima dovoljno Božjeg sunca i za Šiptare, i za Rome, i Srbe, i sve ostale narode i narodnosti koje tamo žive. Da, evo da pitamo Aleksandra kako je izgledalo, ja sam imala priliku da odslušam jedan njegov intervju, pa eto i na taj način i nekako da saznam. Aleksandar nije neko ko mnogo voli ni da gostuje po emisiji, vrlo je suzdržan u tom smislu, i bilo mi je mnogo lepa priča o toj tremi u susretu sa čovekom koji te pratio kroz čitav život, a to je gospodin Jerotić. A sad, da li je Jerotić ti nekako dao dobar vetar u leđa, da li je već bilo to prethodno poznanstvo kada si krenuo u susret i samom patrijarhu i razgovoru sa njim, i kako je to sve izgledalo sveukupno i tih par dana pripreme, pretpostavljam, a onda i to vrijeme koje ste proveli zajedno? Pa da, kada smo pokojni akademik Vladeta Jerotić i ja odlučili da pokrenemo serijal Agape, ja sam predložio da bi bilo dobro da uzmemo blagoslov za serijal od njegove svetosti patrijarha Pavla, a kad već uzimamo blagoslov, možda bi bilo dobro i da uradimo intervju. Znajući da on godinama pre toga nije davao intervjue, on je rekao, pa dobro, pitaću ga, pokušat ćemo. I mi smo zakazali prijem, kamere su bile spremne, prvo je ušao u njegov kabinet Vladeta Jerotić i trajala jedna neizvestnost. Sve dok se vrata nisu otvorila i Vladeta je klimnuo glavom i rekao da možemo ući mi. I sa ogromnim uzbuđenjem mi smo tu postavili kamere, srce mi je veoma tuklo, međutim,
uzevši blagoslov od njega, celivši mu ruku, to je izgleda ta snaga te duhovnosti gde ti tvoji strahovi i sve te sumnje odjednom se razveju i ti pričaš sa jednim jednostavnim, skromnim čovekom i slušaš božanstvene odgovore. Ja bih volio samo da kažem jednu karakteristiku njegovu koja nije toliko baš poznata u narodu, da je on bio izuzetno duhovit čovek. I evo, ako hoćete, jedna kratka anegdota. Naravno. Pošto sam bio prisutan na liturgiji u manastiru Vavedenje i posle liturgije kod mati Agnije u Trpezariji, bilo je posluženje i čekali smo da uđe i njegova svetost patrijarh Pavle. I on je ušao, ali bio je malo namrgođen i krenuo je priču kako mu se nije zapravo svidelo kako je hor pevao neke deonice, naravno i kako je verni narod pevao. I onda kaže u jednom trenutku, pa kako pevate ono podaj gospodi, pa nemojte, ne peva se podaj gospodi, nego podaj gospodi. Kaže, još će da nas optuže da mi pravoslavni pevamo podaj gospodi, a otmi siromahu. A bilo je te krotkosti u njemu, ajde da kažemo strogosti, ali pune ljubavi, ja nekako to tako doživljavam, to su kao oni naši stari urednici koji mogu i da podignu ton, ali ti zapravo znaš da te oni voli i poštuje sve ono što radiš i da želi od tebe da stvori ili boljeg novinara u slučaju novinarstva, ovde boljeg čoveka kada je patrijarh Pavle u pitanju. Kako su ti promicali ti minuti, koliko ti je to u tom smireju koji si doživeo zapravo nekako dolazila inspiracija za svako naredno pitanje? Pa to je taj nepogrešiv osjećaj da sedite u blizini Božijeg čoveka. I da ste, evo, baš bih voleo da preporučim gledalcima narednu epizodu serijala Agape, koja ide sada na televiziji Insider i u novom terminu 22.30, bit će gošća Lena Kovačević, koja je ispričala kako je izgledao njen susret sa patrijarhom Pavlom, da je bila u nekoj muzičkoj sali i znalo se da treba da dođe patrijarh Pavle. Oni su imali neki program i u jednom trenutku ona je osetila samo neku jezu koja je onako prošla duž kičme. Nije znala o čemu se radi, zašto to osjeća, ali kad se okrenula, ona je videla da je patrijarh Pavle ušao u tu salu. Dakle, jednostavno, ta Božja blagodat, naročito kod ljudi koji su takođe duhovni, koji participiraju u liturgijskom životu, mislim da je njihovo to duhovno čulo iščišćenije i ima bolju prohodnost, ako hoćemo tako da kažemo, senzitivniji su da osete te suptilne božanske energije koje obitavaju u svetom čoveku. Da, to je prošlo dobro, sećam se i emitovanja i sećam se mogućnosti da mi kao tada gradska kuća zapravo imamo tu jednu vrstu ekskluziviteta, ali na pravi način kada percipiramo mi sa našim senzibilitetom ekskluzivitet. I pretpostavljam da ti je, ne samo naravno u novinarskom, već prvenstveno u ljudskom smislu i taj susret i to provedeno vreme, možda i kasniji susreti, mnogo značilo za ovog Aleksandra Gašeka kakav jesi danas. Pa jeste, patrijarh Pavle ne samo da je činodejstvovao po hramovima našim, ja mislim da je on zapravo osveštao naše živote. Da je i u tadašnje vreme mraka prosvećivao naše duše, unosio svetlost. I zaista što ste rekli da je bio svetac koji hoda, jer za života smo ga mi postavili u taj rang svetitelja, jer gotovo da nema kuće koja nema njegovu barem fotografiju. Što znači da je srpski narod u njemu prepoznao vrline i prepoznao je zapravo putokaz kako bi i mi trebalo da živimo. Naravno, ne možemo biti kao patrijarh Pavle, ali ako imamo takvog jednog uzora, kao što kažu u psihologiji, uvek treba imati neki
nad cilj koji je tu negde dostupan, ali uvek da bude iznad nas, jer nas to onda vuče da napredujemo. To je nešto ka čemu onda stremimo i imamo nešto ispred sebe i volju i smisao kako da unapredimo zapravo našu ličnost. Apsolutno, Patrijarh Pavle je nešto najlepše u što bismo mogli da se zagledamo. Aleksandre, veliko ti hvala što si bio sastavni deo emisije Mi danas i što si pored dve svoje emisije. A kaži, evo slušam ja, ovaj pronašao mesto za vas. Da, naravno. Evo samo za kraj. Toliko je meni dirljivo jedna pesma Matije Bećkovića koju je posvetio Patrijarhu Pavlu. Ja je neću pročitati, već ću je parafrazirati. Ajde. Zapravo to je istini događaj kada ga je posetio akademik Bećković i pitao ga je, je li vam živa ona sestra? A on kaže, nije mi to sestra, nego sestra od tetke. A tetka mi je majka, koja me je podigla od kolevke kada se preudala ova koja me rodila. I sad ja mislim kad promenim svetom da ću prvo videti tetku koju sam se najviše uželeo, pa onda ređe i ostale od Avrama, cara Lazara, i kaže na kraju, a vidjet ću i moju majku ako Bog da i ako me pozna. Da. Eto, toliko ljubavi u čoveku koji je bio očigledno uskraćen za tu bazičnu majčinu ljubav, ali toga nije nikako umanjilo na bilo koji način da on nema toliku emociju prosto za čitavu naciju ili za pojedinca u svakom susretu i vremena da nas sasluša. Divno, hvala ti. Zato sam i pročitao. Da, veliko ti hvala što si bio deo emisije Mi danas i što si pronašao vremena za nas. Gledamo ovo što si nam, na što si nam skrenuo pažnju u novom terminu 22:35, ili tako, i intervju sa Lenom Kovačević. Yes. Pozdrav za porodicu Gajušik. Svako hvala, dobro. Evo sad, pretpostavljam da naravno, svako iz svog ličnog iskustva, senzibiliteta, često su to neprepričljive stvari, složit ćete se, nađe, yes, to osjećanje koje mi doživimo sa takvim, sa tom količinom duhovnosti, čistote duše, i zaista dosta zanimljiv taj ovaj podatak, to da je on bio uskraćen za majčinu ljubav. Pa jeste, a u stvari Bog je ljubav. Da. On je tu majčinu ljubav u stvari, po mom shvatanju, zamenio za Božju ljubav. Jer upravo je ceo život živeo po Evanđelju, on je hodao, disao, delao, znači isključivo po Evanđelju. Što kaže otac Raša Popović, doktor Raša Popović, on je rekao, on je bio prosto utopljen u Evanđelje, stopljen sa Evanđeljem. Jeste. I kad god su imali liturgije, i to obično već na kraju, oni su se svi onako, kako je on rekao, laktom dodirivali. Dobro. Kao sad će ono čuveno. A šta je čuveno bilo? Budimo ljudi. Budemo ljudi u svakoj prilici, nikad ne ljudi. Pa po cenu znači da nestanemo sa ove zemaljske. Ovo što ste malo čas rekli. A želim vas da čujem iz vašeg ličnog senzibiliteta. Žene umeju da budu prodornije, nekako i malo i da sakriju taj strah. Ali, mislim, strah u poštovanju u onom najpozitivnijem mogućem smislu na to, mislim, ta priprema za prvi susret sa samim Patrijarhom. Pa ovako, moj prvi susret sa Patrijarhom Pavlom je bio negde na relaciji između Saborne crkve i Patrijaršijskog dvora. Dobro. Znači, ja preko kabineta uopšte nisam mogla da dođem do njegove svetosti. Da. Dobro. I naravno, ja sam imala tu uporište, imala sam veliku podršku od šefa kabineta, pokojnog oca Momira Lečića, koji se nedavno upokojio, onda od đakona Nebojše Topolića, koji je bio sekretar Patrijarhov. Međutim, nikako to nije moglo da dođe do susreta. I naravno, pošto sam se ja naoružala sa strpljenjem, ja sam rešila... I namerom. Namerom, da. da moram da dobijem intervju od njegove svetosti. To je prvi moj intervju bio, sećam se, objavljen u NIN-u 15. jula 90. godine. Kako se pamtiti datumi. I zamislite, ja se dosetim i odem ispred Saborne crkve, pošto on svako večer imao večernju, držao, mislim, služio, i ja ga sačekam kad je on već izašao sa njegovim štapom
i sa ovim ljudima oko njega koji su mu pomagali, u pratnji. I naravno ja mu priđem, tražim blagoslov, celivam ruku, predstavim se ko sam, šta sam, ovi ljudi, znate, ono, iznenađeni kao šta, odakle ova iz vedra neba, ali ja sam imala tu, kako da kažem, upravo to što si malo pre rekla, hrabrost, tu žensku petlju, novinarsku. Način. I ja njemu objasnim ko sam, šta sam, šta želim, i on je meni rekao, otišli smo skroz do Patrijaršijskog dvora i rekao, dođite sutra kod Nebojše, zakažite, primiću vas, daću vam intervju. I tako je u stvari sve počelo. I? Znači, da nije bilo te moje smelosti i da ja nisam sama prišla i bila uporna i imala tu novinarsku drskost. S jedne strane. Da, tako je to sve počelo i naravno kad sam ja došla u kabinet kod njega, on je bio jednostavan čovek. Ste znali šta ćete da ga pitate u tom smislu one novinarske pripreme ili ste prosto pustili da se stvari događaju? Ne, ja sam se pripremila naravno. Imala sam ja tok intervjua i šta sam želela s njim da pričam. Između ostalog, u ovoj knjizi su, pored intervjua, pouka, izjava, beseda, sve šta je on govorio, kao, odnosno ovo je sve ono što je on radio kao arhijepiskop Pećki dok je bio... Dok je služio u Peći. Jeste, da. Između ostalog, tu su i moja tri intervjua koja su rađena za NIN. I taj prvi intervju, znači, on je bio jako blag, skroman čovek. Vi se pripremite u jednom smeru da vodite intervju, ali on vas navodi na drugi. I onda vi uvek imate neko potpitanje dodatno i tako, ali uglavnom su to bili lepi, lekoviti razgovori, poučni. Koliko vama znači? Koliko ste drugačiji? Ja nekako se trudim, pa čak i iz ove dinamične emisije, ali zaista iz različitih segmenta još uvek učim i to znate da činimo čitav život, da nekako izađeš oplemenjen za znanje, za emociju, za novu spoznaju ili razmenu energije. Kakvi ste vi izlazili posle razgovora sa njim? Pa, znate šta, ja sam izlazila iz kabineta njegove svetosti kao da sam okupana. Znate, čista. Vi izađete od njega sa čistom, mirisnom dušom. Jer on uvek potencira Boga, da je Bog ljubav, da je porodica važna, da je porodica stup našeg pravoslavlja i naše crkve, da je vrata pakla neće, ono kako je rekao Isus, sa zidaću crkvu, vrata pakla neće nadvladati. I uvek je isticao to za porodicu i isticao, on je u stvari postavljao važna pitanja i davao pamtljive odgovore. E, pa to je važno. Da li smo opterećeni istorijom? Zašto često dolazimo do ivice biološkog opstanka? Može li se ljubiti neprijatelj kao, kako što veli, evanđelski nauk, a da se ne ugroze nacionalni i državni interesi. I ja sam upravo, kad sam shvatila šta on sve priča, kakva on pitanja postavlja i kakve pamtljive odgovore daje, ja sam shvatila da to sve treba da se nađe među korice jedne knjige, da ostane omanet našim ljudima. Jeste, da naša pokolenja vide ko smo, šta smo i koja je cena našeg pravoslavlja u ovom i na ovaj način i bolje razume, jer sad se dosta, nažalost, u nekom negativnom segmentu govori o religiji u čitavom svetu, a onda da bi smo razumeli koja su to načela i na koji način mi percipiramo, ili bismo bar trebali da percipiramo razumevanje prostora sa kog jesmo i veru kojoj pripadamo. I mislim da je ovo upravo knjiga koju treba da pročitamo. Upravo to, i on je rekao da, kad sam ja njega pitala zašto mi tako često dolazimo do ivice biološkog opstanka kao Srbi, kao nacija, on je rekao da nama to uopšte nije slučajno došlo. Ni ove dve decenije unazad, sve ovo što nam se dešava sa Kosovom i Metohijom, ani naše 500-godišnje ropstvo pod Turcima, kad se najčešće čulo velikaši proklete im duše na komade razdrobiše carstvo. Koliko se za tih 500 godina rodilo Karađorđa, Miloša, Njegoša? Šta vredi kad mi duhovno nismo uzrasli? Mi moramo duhovno da uzrastemo, i on je to navodio primer lupe i sunca. Kaže, ako mi u jednom momentu imamo lupu i imamo sunčeve zrake, mi ćemo ih skoncentrisati u jednu tačku i upaliti vatru. Ako je oblačno, iako imamo lupu, ne možemo ništa uraditi. I obrnuto. Znači, mi duhovno nismo dovoljno uzrasli kao narod i zato nam se sve ovo dešava.
Da, sve ovo nam zajedništvo, se zajedništvo takođe na tome insistirao i to nam negde još i dalje nedostaje. Prosto ja ne volim nikad da prepričavam niti umetnička dela, niti knjige. Možemo da damo neke osnovne podatke i crtice, ali ostavljamo čitaocima da oni čine i mislim da su ovo, pogotovo ovakve knjige, jesu nešto što treba da prođe kroz našu dušu i da ga mi razumemo na pravi način. Veliko mi je zadovoljstvo što sam vas upoznala, koleginice. Takođe. I evo, sledeći put se viđemo da bismo pričali od ovih ostalih 14 patrijarha sa kojima ste vi na tom očigledno hrabrom putu imali priliku da razgovarate. Ali sve je to bilo uz blagoslov njegove svetosti, patrijarha Pavla. Da nije bilo njegovog blagoslova, ja ne bi došla ni do vaseljanskog patrijarha, a ni do svih ostalih. Verujem da je tako. Imali ste pravi blagoslov od pravog čoveka, koji je još uvek tu sa nama. Očigledno, verovatno ga i vi nekad osetite ili prizovete. On je uvek, uvek pored nas i on se moli za sve nas, verujte. Verujem. Da. Hvala veliko. Takođe. Posle surovih terorističkih napada Hamasa i žestokog izraelskog odgovora koji je usledio, svet se ponovo podelio. Rat u Ukrajini pa je u zasenak, ali teške borbe i tamo se vode bez prestanka. Ko profitira od sukoba na dva fronta i da li u svemu što se dešava najveći svetski moćnici vide priliku za preuzimanje kontrole na najbitnijim resursima? Sve to proveravala naša Lena Bušić, a onda razgovaramo sa našim narednim gostom. Nastavljaju se teški sukobi između Izraela i Palestine koji traju već 40 dana i dalje je u toku i rat između Rusije i Ukrajine koji je došao do svog 630. dana. Broje se žrtve, stradaju i vojnici i civili, a mi se pitamo da li plodove rata ubiraju upravo oni koji ratove i podstiču. I to pitamo Nenada Vukovića, predsednika Društva lobista. Želim vam dobar dan. Dobar dan. Vaše pitanje u sebi negde sadrži i svoj odgovor, a to je da vojno-industrijski kompleks u svakom slučaju ima veliku ulogu kako na nastanak, tako i na razvoj, a i na završetak ratnih sukoba. To je nešto što nije teško zaključiti ako pogledamo samo koliki deo industrije i prihoda određenih država, naročito onih najvažnijih, pre svega tu mislim na Sjedinjene Države, iz kojih je i pet najvećih ratnih firmi koje se bave ratnom industrijom, kao što su Northrop, Raytheon, Boeing i druge. Ogroman deo profita država se sastoji upravo u onome što čini ratnu industriju i naravno da ne samo da im ovoj industriji odgovara da ratovi se, da tako kažem, rasplansavaju i umiruju, već imaju ogroman uticaj preko nečega što se u teoriji često naziva blob, a to je otuđena simbioza ratnih kontraktora, lobista, kongresmena, predstavnika vojno-industrijskog kompleksa, novinara i povremeno se smatra da je to jedan otuđeni centar moći koji funkcioniše po nekoj svoj logici, a ima ogroman uticaj na zbivanja u svetu, čija je posledica, nažalost, upravo to što ste rekli, odnosno velike ljudske žrtve. Dakle, možemo reći da najviše profitiraju upravo oni koji trguju oružjem, je li to? Da, ratna industrija je jedan ogroman kompleks, nekad se, to bi mogla se zvati kao crni humor, kaže da više ljudi od rata živi nego što od njega umire, ali cela logika je da rat obnavlja sam sebe, da, na primjer, evo kada pogledate situaciju u zapadnom hemisferi i Ukrajini, staro oružje, da tako kažem, otišlo u Ukrajini i potrošeno je novo, mora da se proizvede, pa da se kupi, pa da se uveze. Države koje su u situaciji da zbog ratnih dejstva kupuju ili dobijaju pomoć u vidu oružja, ostaju trajno ekonomski zavisne, da li govorimo o Ukrajini, da li govorimo o krhkim privredama zemalja Bliskog istoka, da li govorimo o veoma značajnim zemljama sa naftnom industrijom ili drugim energentima, takođe svi su oni zavisli od ratnog lobija ili kako se još drugačije zove blob. A što je sa energetskim sektorom za koji su zainteresovani mnogi moćnici upravo kako bi preuzeli kontrolu nad tim resursima poput nafte, gasa, rudnih bogatstava i sl. Da vam kažem, ako govorimo o regionu Bliskog istoka, bivšeg Sovjetskog saveza pa i Dalekog istoka, to je region gde su velike tenzije, gde postoje određene suprotnosti između država u regionu. Naravno da čovjek može da razmišlja da se te suprotnosti smišljeno izazivaju,
da bi te tenzije omogućile lakšu kontrolu nad prirodnim bogatstvima tih zemalja. Možemo da spomenemo i Jermeniju, odnosno na Gorni Karabah, te puteve prirodnog gasa, nafte. Zalivske zemlje su tu dobar primjer. Moram da kažem i da u posljednje vreme zemlje koje posjeduju te strategijske sirovine i energiju sve više nastoje da se oslobode iz ovih, da tako kažem, zavisnosti strateške, vojne ili bilo koje druge. Videli smo da zalivske zemlje dosta nezavisno sada nastoje da odlučuju. Vidimo da je u Africi čitav trend da se izbacuju, da tako kažem, bivši kolonijalni gospodari, pa i Ujedinjene nacije. Znači, u tom smislu se svet menja, dolazi do nestanka pred našim očima unipolarnog sveta, ali to je proces koji dugo traje i koji oni koji do sada uživaju ogromne koristi od toga i benefite neće lako dozvoliti da do te promjene dođe. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala. Dakle, čuli smo na koji način profitira u ovim teškim ratnim sukobima i između Izraela i Palestine, između Rusije i Ukrajine, i upravo odgovore na ta pitanja čuli smo Nenada Vukovića, predsjednika Društva lobista Srbije. Hvala, Leno, tebi i tvom sagovorniku. Da, postavlja se to pitanje. Meni je bilo dosta zanimljiva ta percepcija jučerašnjeg gosta, ali evo, to je nekako ipak šira mreža i ne odnosi se samo na tih pet tačaka. Ko ubira kajmak? Ajde, najzad da saznamo ratova i da li je rat najveći biznis. Mi to danas pitamo Milena Đukića, advokata. Da li plodove rata ubiraju isti oni koji ih i podstiču? Dobar dan. Dobar dan, hvala vam što ste ovog popodneva tu. I evo, zaista, da li plodove rata, jer mi sada imamo jedno, ja lično, u stvari, ajde u svojim ću da pričam, mnogo bolje razumevanje svega onoga što se dešava i prosto kakve su to sve igre i šta zapravo planetarno se sada dešava i kako se tu smenju interesovanja, a u stvari se smenju interesovanja za određene ne toliko teritorije koliko određena tržišta. I je li to ljudi koji kreću u pohode zapravo ili daju dobar vetar u leđa, uslovno rečeno dobar vetar u leđa, kreću i iskorišćavaju sve ono što su već postojeći konflikti gde samo je potrebno da zapali šibicu i da se sve zapali. Ne znam, Ivan, možda citiramo jednog bivšeg novosadskog zeta, Alberta Einsteina. Znate šta je on rekao? On je rekao da rat vode ljudi i ubijaju se, dakle, parafraziram, ljudi koji se međusobno ne poznaju za račun ljudi koji se jako dobro poznaju i nikad se ne ubijaju međusobno. Dali ste mi odličan odgovor na prvo pitanje. Da, to je, on je bio oženjen Mileo Marić Einstein, koja je od njega napravila. Mi verujemo iz Novog Sada i šire ono što je bio. To je pravilo kao patriotizam. Ali ovo što je rekao vezano za ratovi jeste pravilo. E sad, naravno da ne mogu ja da dam nekakve genijalne odgovore ili stvari koje su vezane za to šta predstavlja grupa oni koji su beneficijari ili korisnici onoga što je u stvari užasna ljudska tragedija, otkad svet postoji. Mi smo bili svedoci ratova ovde, pa možete vrlo dobro, da, možete vrlo dobro da vidite kada se zagledamo u prošlost, ne znam kako se to zove psihologija, regresija. Bravo. Tako je. Kada to uradimo, onda možemo da vidimo ko je, opet onda tu ima Ivo Andrić, ono, smutna vremena, ko u njima, šta radi. Ko u njima zapravo izlazi na površinu, to je odlična rečenica. Ja znam, da, jeste. I tu postoji jedna vrsta odgovora. To vam je neko mikroplanu, tako. A što se tiče generalnih stvari i sudbine planete, bilo bi previše naivno verovati da se stvari dešavaju slučajno. Tek tako. Tek tako, eto, ljudi se mrze, pa se baš u ovom trenutku zamrze do te mere da je to neizdrživo. Naravno, da se neki konflikti, neki međusobni loši odnosi naroda, država, protežu godinama i vekovima i u nekim tačkama eksplodiraju. Ali je vrlo izvesno da je svaki rat, između ostalog, ja to tako kažem, krvavi sajam naoružanja. Krvavi sajam naoružanja u kome najrazličitiji proizvođači naoružanja dolaze u situaciju da se njihovi proizvodi vide in vivo i da se vidi koliko oni imaju zaista, koliki učinak imaju i šta to može u perspektivi da znači. Probaju se najrazličitije vrste oružja i oruđa.
i s tim svet odavno živi. I kada gledate... Dobro, i to je jedna činjenica koja već skoro da postaje opšte mesto, u smislu tada mislim da je naoružanje. Tako je, to je prva stvar. Druga stvar, kada pogledate tačke, naravno, svet u kojima se rad dešava, vi vidite da su to između ostalog ratovi kojima se, kao kada deca igraju riziko, pomeraju određene teritorije, tako je, i to ne bez razloga, nego vezano za izvore energenata pod jedan, vezano za različite vrste ruda, vezano za dužinu transportnih lanaca, nemojte to da zaboravite. Zato što kada to tačno znači? Pa evo sad ću probati da vam objasnim. Znači, a ukoliko... da svi razumemo. Pa da. Probao sam tako pričam. To znači da ukoliko vi imate nekakvu robu, kakvu god da imate, i ukoliko se dešava rat, i vaš transport poskupi, cena vaše robe je poskupila, ona više nije konkurentna. Pa onda neko ko može jeftinije da isporučuje istu ili sličnu robu je u dobroj poziciji. Odnosno u prednosti. Pa rekao bih u prednosti. I vi ste to imali. Ne morate da, možemo se vratimo na COVID. On je isto osvetlio značajan deo onih stvari koje se sada kroz ratove dešavaju. Znači vi ste imali COVID, imali ste Kinu koja je u ekonomskoj ekspanziji, međutim usled zatvaranja poskupljenja troškova transporta i svega ostalog, i Kina je doživjela jedan ozbiljan udarac. Mislio se na početku rata u Ukrajini da negde grubo najveću pod navodnicima korist imaju Sjedinjene Američke Države i Kina, svako iz svojih razloga. A u stvari? Pa, u stvari se ispostavilo da to i nije baš do kraja tačno. Za Sjedinjene Američke Države, njihovu vojnu industriju i sve ostalo, to je tačno. Za Kinu i ono što je ona dovela Rusiju, ili se Rusija samo dovela u jedan vazalni položaj odnosno na Kinu, to igra u perspektivi kao resursi koji su Kini potrebni po cenama kojima Rusija neće to više, dakle, moći da, ne znam, ono, ima diversifikovanu isporuku, pa sad kaže Evropi prodajemo, oni najbolje plaćaju, tako da po tim cenama nećeš moći prodaš Kini kad se od nje zavisno u mnogo čemu. Znači, tu je Kina dobila jednu vrstu benefita, možemo oko toga da... Kina je dobila ozbiljan benefit. Što bi se rekao, dobro odigrala. Jest, Kina je dobila ozbiljan benefit, ali je odigrala i vrlo principijalno u tom smislu, jer je u onim, kao što znate, predlozima vezanim za mirovni plan za Ukrajinu, ona govorila o osnovnim principima Ujedinjenih nacija, među kojima se prvi Rusiji nije dopao, to je, dakle, suverenitet država i oni koji su međunarodno priznate. I to se Rusiji nije kao prva tačka dopala, a ove ostale tačke se manje više nisu dopadale Ukrajini i Zapadu. Ono što hoću da vas pitam, upravo da ostanemo još malo kod tih energetskih kompanija, one imaju, također, to smo konstatovali, evo i o vašoj uvodnoj reči, benefit od rata, možemo tako da zaključimo, cene na tržištu nafte, to je bila česta negde tema, i plina su naglo porasle, i zapravo čemu je doprinela ponuda, značajno manja ponuda takozvanih energenata iz Rusije. I zapravo kao rezultat toga onda profit većine naftnih kompanija širom sveta je naglo skočio. I to je sad... Pa dobro, imate to što ste pomenuli je dobar primer, zato što ste imali u nekim evropskim zemljama gde su te i takve kompanije i druge kompanije koje su na osnovu rata upravo onoga što pričamo, stekle nekakvu stratešku prednost, dodatno, brutalno oporezovane, jer je uzeto u obzir da to što rade nije na osnovu neke njihove genijalnosti, ono kao krenuli smo iz garaže, pa smo napravili bum, nego se negde dešava užasni krvavi rat koji je sprečio neke druge da konkurišu, izbora nema, cena raste, sve predstavlja profit i oporezovani su u nemalom broju evropskih država. Ono što se desilo na energetskom tržištu, to je isto, naravno, vrlo interesantno i pričat će se dugo i o onome što je vezano za praktično neko odsecanje Evrope od prirodnog gasa, o eksplozijama na Severnom toku, o mogućnosti da se to diverzifikuje, da se uvozi iz Sjedinjenih Država, iz drugih mesta TNG, koji opet zbog transporta, načina na koji se, ajde kažem, uslovno da ljudi razumeju pako i tako dalje, ima neku svoju cenu koja je više, a koju Evropa pre svega mora da plaća. A TNG je zapravo? On je tečni naftni gas. Tečni naftni gas, da. Dakle, gas se izvadi, menja, ajde kažem, uslovno agregatno stanje i onda se opet kroz neke cevovode i tako dalje vraća, da se ne bavimo sad
sa tim detaljima, ali on, dakle, skuplji, transportuje se i Evropa se odvezala i sam odvezala od ruskog gasa. Koliko će vremena... Gospodin Đukić, bilo je to dosta licemerija, znate, kao zvanično odvezala, a u stvari privezala i koristila i dalje benefite tog istog ruskog dama. Ja bi vam uvažena, Ivan, rekao nešto što predstavlja u međunarodnim odnosima i odnosima sila i oni koji se bave samo održanjem možda osnovni princip, a to je izaš princip kad mi smeta. Aha, dobro, nisam znala to, hvala vam na ovom znanju. Uvijek mi je inspirativno kad saznam nešto novo, da. Ali očigledno da tako stvari funkcionišu, mi imamo sad tako podignute te note diplomatske, političke, a onda zapravo vidimo da nije to ništa ispod žita, nego da ta kao komunikacija i saradnja i dalje dobro funkcioniše. Pa dobro, ona dobro funkcioniše na određenom nivou. Na određenom nivou, tačno. Na određenom nivou i tu moramo da budemo i pošteni i precizni. Dakle, Evropa je uvela, ne znam, između 11 i 14 paketa sankcija, ono ko prati, i pokušala na taj način ekonomski da Rusiji stavi do znanja da će pritisnuti ono što je njena vojna industrija, vojna mašinerija i način finansiranja rata i na taj način praktično pomoći Ukrajini. Bilo je vrlo jasno da te sankcije neće dati rezultat, neće zaustaviti rat, ali su ga objektivno u nekim sferama usporili. Evropa plaća strašno visoku cenu i ogromna je žrtva svega onoga što se dešava. Najveća žrtva je naravno Ukrajina, a posle nje i Ruska federacija koja je doživjela ozbiljan ekonomski udarac i to će se vidjeti u godinama koje dolaze. Ja nisam nikakav ekonomski stručnjak, ali ono što sam čitao i što je vezano za nekako je, rekao bih, objektivna analiza onoga što u Rusiji dešava od inflacije do stvari koje su oni pokušali, dakle, da u ekonomskom smislu urade, ja ne vidim da će oni u perspektivi za dugo, dugo godina moći se oporaviti od ovoga što radi. Je li vam poznat podatak da se zapravo, to nam je jasno, da naravno u ratu se sve svodi na taj krupan kapital, ali mi je dosta zanimljiv taj naziv. Ima najvažnije. Firme smrti, je li vam poznato tako nešto? Šta to znači? To su firme koje zapravo stoje iza mnogih političara, koje zapravo sprovode svoje interese pri iniciranju, to sad govorimo o onom lobiranju, pri iniciranju ratova. Da, postoje oni koji imaju vrlo jasan i precizan interes da se neki rat desi i da se on razvija na odgovarajući način. To nije nikakva tajna i, kažem, u ljudskoj istoriji su nebrojeni primjeri zabeleženi i ratovi koji su delovali kao onako pod navodnicima emotivniji sukobi nekih etničkih grupa, ispostavljalo se da su inicirani zbog stvari koje su bile onako nevidljive na prvi pogled, a bile su poznate onima koji su postali ratni profiteri. Mi smo svedoci i onih tužnih epizoda iz naše istorije o kojima je pisao Archibald Rice i o onome što su naše slavne pobjede u Prvom svjetskom ratu i onome što su profiteri, lihvari i svi ostali koji su se na toj užasnoj sudbini koja je zadesila srpski narod tada nepojavno obogatili. Tako je. I oni su svakako onda imali interes, da ne pričamo o Milanu Stojedinoviću, koji je poznat kao naš predsjednik vlade i neki ekonomski genije, koji je zaista u čije vreme Jugoslavija doživjela možda jedan od najvećih procvata u Evropi. S jedne strane, a sa druge strane, način na koji je ono se trgovalo ratnim obveznicama, ne znam, možda je on napravio neki legalan okvir da to bude super, ali kako je to zaista izgledalo, da ne komentariš. Prema nekim podacima, i to upravo u vrlo popularnom serijalu, zapravo koji se bavi američkom ratnom mašinerijom, a koje objavio Oliver Stone, navedeno je da odnos zarade i onog data u humanitarne svrhe zapravo iznosilo, u Afganistanu konkretno, je iznosilo 30:1. Pa to ne čudi. Mislim, to ne čude svako ko prati koliki su profiti i budžeti onoga što prvo predstavlja preduslov za vojnu industriju. Dakle, to su budžeti najvećih država, jer one su i najveći dobavljači oružja. Kada to vidite, vi vrlo jasno možete negdje sagledate koliki će profiti ili obrti biti u kompanijama, recimo, koje u Sjedinjenim Američkim Državama proizvode oružje, jer Sjedinjene Američke Države i dalje imaju ubedljivo najveći vojni budžet, ubedljivo, pa onda mnogo stepenica iza je Kina,
pa tek onda idu ostale zemlje i normalno da su orijentisani da pre svega njihova vojna industrija radi i da njihova vojna industrija izvozi. Koliko zapravo taj, po meni, po mojim shvatanjima, taj prljav novac često služi, pa opet i ne tako čiste stvari, moram priznati, opet po ličnom senzibilitetu, da mi niko ne zameri, u izbornim trkama, u čitavom to procesu. Dobro, vi kažete to lobiranje. Da, vi kažete da je to prljav novac. To je novac koji se, i moramo s time da se suočimo, dakle, plaća za proizvode koje doživljavaju kao svaki drugi. Sad mi možemo imamo emotivni odnos prema tome. Ne, ja emotivno sam i odreagovala ovdje. Pa emotivno se odreagovali, to je okej, ja to imam, prihvatam, ali je to jedna vrsta industrije koja postoji, koja će morati da postoji, to je industrija za naoružavanje neke vojske koja će da odvrati neku drugu, koja možda neće napasti vašu zemlju zbog toga, ali jaka vojna industrija je nešto što jednu državu prilično čini samostalnijom, jačom. I meni je drago da je naš vojno-industrijski kompleks jak i odličan i da, nažalost, u uslovima rata može mnogo više da izvozi, ali to je situacija. A od toga živi veliki broj građana i gradova u Republici Srbiji. To moramo stalno da imamo u vidu. Tako da taj novac, kako vam kažemo, nije prljav, to je regularan novac, ali se isti taj novac onda koristi za zdravstvenu zaštitu, za infrastrukturu, za sve ostalo zašto iz budžeta možete koristiti, koristi se u svim zemljama i ne postoji ni jedna zemlja na svetu, a voleo bi kada bi mi svi bili u hippie fazonu, ja bi to jako voleo i bilo bi super i odlično i da onda nema rata, nema oružja i svet bi sigurno bio bolje. Milane, ali vam delovalo da ćemo, mislim sad, da li vam je delovalo u nekoj analizi, naravno i razumevajući geopolitičke situacije, da će ono 21. vek uopšte biti, da ćemo imati za temu ratove. Pa ne znam, ja moram se setim, znaš... Mi smo bliski tu generacijski, da. Zato hoću ti kažemo i da se podsjetimo neke stvari koje su onako prilično iščilile, znaš. Kada je Ronald Reagan bio predsednik, mi smo bili klinci, ali se ti toga isto sigurno sećaš. I tu je stalo bila neka priča, tenzija, da će onda ono ispali te neke rakete o kojima danas priča Putin ili neko drugi i da će svet ono da nestane. Ja sećam da smo mi kao klinci sedeli u dvorištu, igramo fudbal i onda neko uzme javi, kao je Reagan i rekao, za nekoliko sekundi će krenu rakete. I onda, znaš, u celoj toj panici kao jedan drugar je, ono, trči po atlas, razumeš? I sad on kao donosi atlas kod nas i mi sedamo kao ono u tri karte za Hollywood i kao gledamo, kao jebate, ja se izvinjam, iznad Jugoslavije, pošto je tada postao Jugoslavije, kao, ma neće, oni će sigurno, razumeš, njih da gađe odavde i odande, naš. I mi sad ceo dan pričamo o tome i u nekom momentu ono dođe neka starija devojka, pametnija naravno, pošto žena obično mudira od svih nas, kao, e pa prošlo onih 5 minuta što si rekao, da je Reagan rekao da će sprži Rusiju, kao, okej, možete nas igrati fudbal, znaš, to je to. I da mi je neko rekao da će se desiti oni ovakvi ratovi u Jugoslaviji, ja ne bi verovao, kao klinac sigurno ne bi verovao. Tako je, tako je. Čak i do poslednjeg momenta ne bi verovao će to tako da izgleda, možda sam naivan, glup i šta god da sam. A onda da će sve ovo da se dešava po nekim drugim zajedno. Znaš, mi kad pričamo o Bliskom istoku i mi kad smo bili mali, tamo je bio problem. I bio je vrlo sličan problem i bio je problem u istom modu u kome je danas. Ono, mi mislimo da je to naša zemlja, a i vi mislite da je to vaša zemlja. A to je ista zemlja i ne može da bude vaša i naša i ne možemo nikako se dogovorimo i zauvek smo u problemu. Jel misliš, to hoću da te pitam kad pričamo o problemu, da tih prostora, to je bio neki rat koji se tamo odvija, problemi, nismo ih razumeli na pravi način, to često pričam sa gostima, ali da ipak sad ova situacija, ovih razmera ili drugačije u odnosu, imali smo zapravo jedan taj pik koji se skoro dogodio na isti taj praznik kada je sve ovo počelo 7. oktobra i onda stalno naravno ta previranja, ta neprijatnost kao da živite u logoru, ali čini mi se ne ovakvih razmera, ti me molim te ispravi. Pa ne, ovakvih razmera nije bilo. Mislim, prethodni neki put kada se desio veliki napad, ali tada napad drugih arapskih zemalja, to je taj Jom Kipurski rat. Tako je. Ovo što se desilo sada je po razmerama nezapamćeno. Prvo, po razmerama i broj ljudi koji je ubijen, dakle 1400 ljudi u Izraelu ubijeno,
u jednom danu preko 240 oteta, onda i po obimu nečega što predstavlja objektivan propust njihovih bezbednosnih službi, Mosada, Šin Beta, službi koje su dugo proglašavane za najmoćnije na svetu, a Izrael, kada smo već kod novca, ne izdvaja mali novac za njihovo funkcionisanje. I to predstavlja stvarno jednu čudnu, ono što kaže jedna moja drugarica, veoma neobičnu okolnost, da oni ništa od toga kao nisu predvideli, nisu mogli zaštiti jednu dosta široku teritoriju koju su ovi napali, ne sa 5000 čačkalica, nego raketa. A koja kako opet to učiš to? Pa, tu neobičnu okolnost. Da, pa to sam probao i probao sam na samom početku to da uradim. Tu postoji verovatno nekoliko scenarija. Opet, znaš, ja sam mali provincijski advokat, nisam stručnjak za bezbednost, ali se ono, ali imam uzaludne hobije, pa se onda bavim stvarima koje nisu moja struka. Googlam. U svakom slučaju... Manio si taj značaj, ali okej. U svakom slučaju, znaš šta je? Ti imaš situaciju da su oni već jednom imali probleme zbog nefunkcionisanja upravo u tom ratu, u prethodnom kojem sam pomenuo, između te dve službe, zbog neke njihove međusobne surevnjivosti, to je kao onim američkim firmama, znaš, oni kao njihova obaveštajna zajednica, pa sad nešto, ova ekipa, ova ekipa, svi nešto kače i tako dalje, a mislim u krajnjem ishodu što stradio neki ljudi, kao, znaš, pa sad, ono, da li to problem, nije, naravno da je problem. Dakle, da li je to njihova ta međusobna surevnjivost, da li je procena da se ipak neće, a to je, znaš, to je kao i sa rušenjem kula bliznakinja u Sjedinjenim Američkim Državama, kao, znaš, ono, terorista, postala je pretpostavka Američke obaveštajne zajednice, otprilike, da neko ko hoće da uradi nešto, on neće da bude uhvaćen i neće da mu bude suđeno, i, znaš, u suštini neće bude identifikovan. I onda ti imaš nekoga ko je terorista, vozi avion i samoubica je, i ne zanima ga ništa od toga. I onda ti on na taj način, razumeš, probuši... Pa, upravo to, znaš, on ti probuši ceo koncept, ono, koji si ti napravi mrežu, kao ja ga snimim ovde kamerom, ja ga snimiš kamerom, znaš, njega to ne zanima, jer je on prosto... On je odlučio, da, što ide do kraja. Tako je. E, tako je bilo, čini mi se i ovde, vrlo interesantno da je egipatska služba obavestila Izrael nekoliko dana ranije i da se na to nije reagovalo, tako da tu razni scenariji postoje i mislim da će i unutar Izraela i za svetsku javnost biti vrlo interesantno kada se, čini mi se, možda za nekih 5 ili 6 meseci saznaju detalji kako se ovo Izraelu zaista desilo. Postoje teoretičari zavere koji imaju, možda ne ni zavere, koji govore o tome da postoji mogućnost da je ovo neka od izraelskih službi pustila namerno, da bi, s obzirom na ono što su njihovi desničarski kapaciteti u vladi, mogla konačno se razračuna sa Hamasom i da bi mogla da se razračuna sa onim što je upravljanje Gazom, koje doživljavaju kao stalnu prisutnu opasnost za njihovu stabilnost i njihovu zemlju, i da su procenili da u jednom momentu moralo da dođe do toga. Čini mi se da oni koji bi imali nekakvu, pa ja kažem, političku korist svega toga su delimično Iran i Rusija zbog pomeranja fokusa sa njihove agresije na Ukrajinu, i ne verujem da je to moglo da odgovara Izraelu samom, pa onda ni njihovim zapadnim saveznicima, jer Izrael bez Sjedinjenih Američkih Država, okružen arapskim državama koje uglavnom nisu prijateljske prema njemu, ne bi mogao da ima neku izvesnu i sjajnu sudbinu. A Sjedinjene Američke Države su tu opet odigrale ulogu za koju ja mislim da negdje ima smisla. Probali su jednima i drugima stave do znanja šta su nekakve linije preko kojih ne sme da se pređe. I nadam se da ću... Pa evo, sad ću provati ti objasniti. Kako sam ja to razumio? Ako nisam dobro razumio, ti ćeš mi kažeš. Mislim, po kadrova koje, znaš, ono, gledam, koje su to onda linije? Ne, pa probat ću. Ovi kadrovi koje gledamo su apokalipsa, nedopustiva. Ali ja govorim o onome šta je SAD probao da uradi. Koliko sam ja to razumio? Dakle, probali su prvo da pošalju nosače aviona i to da pokažu drugim arapskim zemljama da se ne pali širi konflikt i da će zaštititi Izrael. A Izraelu su prvo sugerisali da ne ide na ono što bi bila potpuna okupacija Gaze, jer to je potpuno besmisleno, pa da onda pokuša sa nekim primjerima. I onome što je vojna pomoć, su im poslali samo one ljude koji su stručni, dakle, za rat na ulicama i za oslobađanje talaca. I stavili su im fokus na tome i probali su svi zajedno, čini mi se, da dođu od tih nekih periodičnih primjerija. To je o tome govorio i Rishi Sunak, ovaj britanski premijer. Dakle, to sam ja video kao neki pokušaj. I još jednu stvar. Još jednu stvar. Ovo što Izrael radi i što je strašno prema palestinskom narodu, ne treba zaboraviti da je i ta ofanziva dugo i nekoliko puta odlagana. Kao što je i Hamas odložio da na svaki sat vremena ubija
taoca. Znači, ipak je neka ruka nekih pregovora međusobnih se dešavala. Što onim svim ljudima koji su izginuli i izgubili decu i tako dalje, to im ništa ne znači. I nadamo se da će u nekom momentu stati. Sa vrlo jasnom idejom, koliko god je Benjamin Bibi Netanjahu, kako ga zovu, koliko god je on je desničar i koliko god mu možda to ratno ozrači, odgovara zbog unutrašnjih problema političkih izgovara i daje ti izjave kao delo je kao da mu odgovara. Pa dobro, naravno, moraš da vidiš i njegov background. Ti znaš da je njegov rođeni brat poginuo na aerodromu Entebbe kada su oslobađeni i da su i oni jedan i drugi praktično vojnici, dakle i njegov pokojni brat tih specijalnih izraelskih jedinica i oni imaju tu kulturu i njima, kao što ste videli, kada je krenula mobilizacija u Izraelu posle ovih užasnih terorističkih napada, da, i pokazali su jedan odnos prema državi koji je fascinantan. Ali ne samo da zaboravimo šta se dešavalo tik pred početak ovog raka, to je upravo kada je Netanjahu u pitanju njegova podrška, tako da je ovo u nekom drugom smislu, osim ovog emotivnog segmenta o kome ti govoriš i to pogibi brata, u političkom smislu je ovo njemu odgovaralo, jer je on je zapravo, ovo je bio jedini način, tako je, ovo je možda bio jedini način da ili zadrži nekakvu podršku ili da zbog onih reformi pravosuđa zbog kojih je izazvao možda neviđene demonstracije protiv sebe u Izraelu, da na neki način napravi se nacionalno jedinstvo, koheze, jer je ugrožena država i narod i da eventualno ima nekakav politički bolji ishod. Izašli smo malo van okvira, ali komentarišemo situaciju. Govorimo se onima koji koriste rat, pa sad govorimo u svakom segmentu. U svakom segmentu koji koriste. Očekivalo se negde da će, bez obzira opet na ove, što si ti malo čas naveo, sad postoje različite frakcije, ovo što pričali FBI, pa gledamo filmove, pa to. Ali zaista u muslimskom svetu... Samo su Skali Mulder zajedno. Skali Mulder su uvek zajedno. Postoje različite frakcije i to ih je prilično veliki broj ako bismo analizirali muslimanski svet i očekivalo se da će mnogo snažnije se u čitavom svetu, odnosno i u Evropi, te muslimanske snage, da će se to nekako izbrisati i otići u drugi plan, a zajedništvo da će biti u prvom planu. Stičeš li takav utisak da se to dešava u ovom trenutku? Pa pre svega arapski svet. Dakle, očekivalo se jedna vrsta jedinstva koja postoji u tom smislu da oni Izrael doživljavaju kao neki kao neprijatelja, a neki kao neprijatelja. To je kao bolja varijanta. Tamo gde su njihovi odnosi evoluirali. I tu je isto uloga Sjedinjenih Država i onih posebnih paralelnih odnosa koje imaju s nekim arapskim zemljama, pa onda i muslimanskim zemljama, došlo od toga da vi recimo ste imali ulogu Jordana, koji je nekada bio u ovim ratovima kojima smo spominjali s Izraelom, a sada je vrlo jasno blokirao granicu da niko ne može prelazi ili i proizvodi neki konflikt. Dakle, imao je razumevanje. Imate vrlo interesantnu ulogu Egipta, koji bez obzira na to što ima vrednosti stava onome što se dešava u Gazi, to osuđuje naravno prema palestinskom narodu, je ipak pokazao određeni nivo saradnje sa Izraelom i omogućio da se možda izbegne mnogo veća humanitarna katastrofa zajedno sa Izraelom. Imate Liban, koji je država u kojoj, dakle, Hezbollah ili Hezbollah, kako god se zove, da, tako je, koji je, dakle, direktno stvoren i finansiran od Irana, predstavlja državu u državi, koja sa Izraelom autonomno ratuje. Ali i ono što predstavlja vladu u Libanu, dakle, i oni su vrlo jasno pozvali na početku ovih Hezbollaha da naprave sastanak, kažu, vidi, ako vi pređete neku granicu, mi ćemo možda ostati bez države. Tako je. Pa ne znam šta ste uradili. Malo su izašli prvi plan, pa mislim da je došlo do povlačenja. Da, tako je. I tu ste imali tu priču, jer su shvatili da onda više meta neće biti Hezbollah, nego Liban ceo. I onda u tim svim složenim i međuarapskim odnosima dosta teško pronaći neku vrstu. Mislim, Izrael, ono što je bio ovde pokušaj, dakle, Izrael je ono najidealniji protivnik i kada on radi nešto što je loše, onda to tek može mobiliše ne samo muslimanski arapski svet, nego i svet inače. Ti radiš u medijima dugi niz godina i ozbiljan si novinar, pa znaš da videla si kako je izgledalo to sa javnim mnjenjem, dakle, posle onih terorističkih napada
napada, poslao one devojke u pikapu. Pa ja nisam spavao nekoliko noći. Da, o tome pričao i Robert Čalba, to mi je bio jedan od ne, meni, ja nisam spavao nekoliko noći kada sam video sve te stvari i kao i neke druge. Kao što sada, kada vidiš ono tu decu i sve ostalo po Gazama što spavaš. Ali pored ovog rata, užasno, u kome ljudi ginu, kao vodi se i medijski rat. I vrlo je jasno. I bilo je... Bilo je uredno za pretpostaviti da će to klatno da se pomera. Zato što ono što Izrael mora da uradi je u principu, dakle, bez civilnih žrtava nezamislivo. E sad, Izrael pokušava kao neko ko je država, a preko puta ima terorističku organizaciju koja s njim ratuje i nije ga baš briga za sve to. Dakle, pričamo o vojnom krilu Hamasa, neki u celom Hamasu, ali da ne ulazimo u to. Tu bih voljela da otvorimo dakle, jednu, znači, to je malo zbunjujuće, ali nema vremena ali, danas za to. Ti znaš da svaki cilj koji Izrael gađa, on ga najavi. Mm-hmm. Čak imaš i svedočenja Palestinaca koji su zvali izraelske obaveštajce i rekli imate pola sata, bombardovaćemo vašu zgradu, u njoj je sedište, ne znam, na drugom spratu Hamasa, šta god, i potvrđuju da su ih nekoliko puta zvali direktno. A kada dakle, su bolnice i ove bebe u pitanju? Isto, oni kažu da su imaju dokaze da su naravno obaveštavali nehumanog postupanja, užasnog ima i to ne može ni na koji način se pravda. Ali kažem, za razliku od Hamasa, koji nema potrebu praktično pravda bilo šta, izuzev nekim višim ciljevima, Izrael je država koja je međunarodno priznata i mora da o nekim stvarima vodi računa. Koliko vodi na terenu s ovim brojem žrtava, pa to svako može da proceni. Tako je. To svako može da proceni, ali nisam siguran da su i oni imuni na to da sutra nekog može pita i odgovara za sve ono što je radio, jer na toj maloj teritoriji s tako velikim brojem stanovnika civilne žrtve užasne su bile vrlo, vrlo izvesne. I samo je pitanje kada i na koji način će to stane. I kako jedni iz drugih, ono što je važno i što je pitanje, kad se stavljate u cipela svih tih ljudi koji u tome učestvuju, na koji način oni iz ovog mogu da izađu? Kako mogu da izađu iz ovoga? Pratit ćemo te. Hvala ti. I ja ću pratiti vas. Hvala. Da. Na tome ti zaista hvala. Ali pratit ćemo situaciju i nekako te pozivati da nam nekako segmente, nadam se da ih neće biti dugo, da prosto neće čitava priča trajati dugo, ali si nam baš pomogao da bolje razumemo ono što se dešava bez sve šale. Hvala ti, Ivaniku. Drago mi, ja sam te vidio posle toliko godina. Hvala veliko. Januara 2012. godine u konzulatu Srbije u Njujorku tadašnji ministar policije Ivica Dačić uručio je pasoš glumcu Žarku Lavuševiću, koji je u tom trenutku već 13 godina žive u Americi, gde mu je stiglo pomilovanje nakon sudskog procesa za dvostruko ubistvo koje je počinio jula 1993. godine. Zadovoljan sam što mi je ministar Dačić uručio srpski pasoš, što je za mene malo iznenađenje. Nisam baš očekivao da će to biti učinjeno na ovakav način, izjavio je tada Lavušević, a kako je izgledao taj susret, mi danas pitamo sadašnjeg ministra spoljnih poslova Srbije, Ivicu Dačića. A kako je izgledao taj susret sa Lavuševićem u konzulatu Srbije u Njujorku? I evo, želim vam dobar dan, hvala vam zaista na jednoj vrsti poštovanja koju ste iskazali prema našoj prvenstveno medijskoj kući, a potom i prema ovoj emisiji. Nažalost, takva je situacija da je ovo danas prva vest. Mene je nekako život upoznao sa Žarkom. Kako? Zato što sam bio ministar unutrašnjih poslova. I znate da je u nadležnosti ministarstva unutrašnjih poslova jeste pitanje državljanstva. I onda jedna grupa glumaca je tražila razgovor sa mnom i založili su se za Žarka, da je on u izuzetno teškoj situaciji. Ja ga nisam poznavao dotle. Ali ste znali za njegov rad, prosto. Naravno, pa svi smo mi znali, znači, da vam kažem, on je moja generacija, on je stariji od mene 6 godina, ali dobro, mi smo svi to platili. Odrasili smo od tog Sivog doma, pa nadalje. I jeste bio naš idol i tako dalje. I on je već tada, već dugi niz godina bio u praktično u izgnanstvu, odnosno u Sjedinjenim Državama. I imao je nerešeno pitanje državljanstva, odnosno postojala je mogućnost da ukoliko on nije imao pasoš,
Da, ukoliko se ne reše papiri i znači, da. Znači, ukoliko se ne reše papiri, znam, on je mogao bukvalno... Ponovo da bude uhapšen, bukvalno da ga sada u Americi tako sretnu policijski ono, organi. Ono, kao čista kontrola. Kontrola i da ga izruče Crnoj Gori. Mm. Imajući sve to u vidu, znači, otpočela je ta procedura i ja sam, znači, čim sam dobio njegovu saglasnost, u smislu za to je ipak potreban zahtev samog Žarka, smo krenuli da to radimo i iskoristio sam priliku kad sam službeno boravio u Njujorku, pošto je on živeo u Njujorku, da se sretnem. Pre toga smo se jednom sreli ranije, nekoliko meseci, čisto da vidim da li on stvarno to hoće ili ovi glumci svašta ovdje izmišljaju. Da li je on zainteresovan, jeste. I on nije verovao da ćemo to tako brzo završiti, mi nije verovao da ću da mu donesem pasoš. Tako da, eto, tako smo se upoznali. On je došao sa suprugom Anitom. I znate šta, meni je to uvek, znači, uvek će mi to ostati u sećanju. Koliko je on u tom momentu, znači, bio opterećen tim pitanjima bezbednosti, šta će biti sa njegovom porodicom i tako dalje. A kako ne, ministre, sećate se prosto prošle. I jednostavno nije ni očekivao, nije ni očekivao da će sada stalno se nešto gledao, da će nešto da se desi, a ja sam mu dao pasoš. I on se iznenadio. Tako da on je sam rekao, ovdje je rekao negdje, vi ste citirali to, da nije očekivao, ja nisam mu rekao da ću da mu donesem pasoš. Tako da, eto, tako smo to završili. Ja to nisam čak ni objavljivo, ja sam danas tek objavio te slike kad sam mu uručivao pasoš. A kako je njegovo? Mislim, ja bavim... Eto, ima na jednoj slici kako me je zagrlio, znači, od sreće. I to je... Znači, ja sam bukvalno... to nas je povezalo. I onda on je kasnije počeo polako da dolazi ovde, jednom po jednom, znači, da stiče tu sigurnost. Bili smo često u kontaktu, ali život svakoga odvede na neku svoju stranu. Poslednji put sam ga video u februaru, kada me je zvao. I zvao me Anita i on su me zvali da dođem da nešto porazgovaramo. Ja sam otišao do njih u stan i eto, on mi je saopštio da mi je bolestan. Ja stvarno nisam mogao da verujem, nije mi na kraju pameti. Ja sam mislio da me zove zbog nečega, opet da možemo nešto da mu pomognem ili da nešto treba da u tom njegovom poslu ili tako dalje. Ali nije on delovao tragično. Znači, on je to meni rekao i da želi da se proba da se leči imunoterapijom, da će da radi i dalje, da ne bi hteo da prima hemoterapiju, zato što kod hemoterapije ima problem, ne može da radi. I Ja sam radio. I ja sam stvarno, prvo sam bio zaprepašćen kad sam čuo, stvarno nisam, nekako nisam očekivao da će ga i to zadesiti, i taj problem. I eto, to je bilo u februaru, nije uspjela ta borba. Jednostavno rečeno, ja mislim da je on bio jedan veliki naš intelektualac, ne samo glumac. Znači, ne samo glumac, znači kad kažete glumac, neko to možda može da smatra, znate, i pežurativno. U smislu da sad samo je glumac, u smislu sad on interpretira samo nečiji tekst, a pojma nema sad o svem ostalom. A on je stvarno intelektualac koji ima izuzetno razumijevanje svega, s kojim možete da uđete u filozofske i političke i spoljnopolitičke. I uopšte, on je meni pričao tada i o zdravom životu i o preparatima koje treba ja da koristim. Pričao mi o mojoj, savjeto me za moju bolest. Mislim, ja imam šećer visok, pa eto. Ja se ne obazirem na tu bolest, ali u suštini pričali smo o tim nekim zdravstvenim pitanjima, da bi onda kasnije mi je poklonio knjigu koju je napisao, koja je izuzetno intelektualni nivo, jedan veoma visoki. Tako je. Znači, i kad pogledate... Nije čak ni lako čitati u tom smislu načina koje on piše, koliko je to... Da. Tako da ja mislim da je to jedna velika tragedija i veliki gubitak za našu, ne samo kinematografiju, nego za umetnost u celini, pa i za celo naše društvo. Ono što, znate, ja sam to imao, ja sam se čuo malo pre sa
Anitom. Naravno, znate, kad prođe, kad te vesti dođu i kad se toga desi, kad se to desi. Ja sam to, nažalost, imao priliku kad mi je otac umro. Znači, kada vas prođe taj prvi talas u smislu toga, tog šoka koji se, koji se desi i spoznaje da njega više nema, vi onda se susrećete sa sljedećim zadatkom, a to je da logistički, tehničke stvari obavite. Morate da se bavite svim tim pitanjima. Znači, treba na dostojanstven način da Srbija isprati Žarka Lauševića. On je jedan od ljudi koji je izazivao, tako kažem, opšte simpatije glumišta. Jer znači, glumci su kao i obični ljudi. Mislim, znate šta, i u politici, pa eto i u crkvi, moramo da kažem. Znači, imate raznih sujeta, imate problema, sukoba, kadrovskih pitanja. Ljudi, ljudi. A ovde, svi su se radovali i svi su me savjetovali, sugerisali da mu pomognem da reši to pitanje Pasuša. Stvarno su svi bili... I tad ste prepoznali tu ljubav apsolutno, prema tomu čoveku. I mislim, i on kad je došao ovde, pozvao nas je u svoj ustan kod njegovih... Kod, šta se ona pada, znači, to mu je Tazbina. Tazbina, ja mislim da je to sestra od njegove žene. I tu su bili i Dragan Nikolić i Milena Dravić i Vesna Trivalić i tako dalje. Znači, svi smo nekako, nažalost, glumište naše je ostalo bez velikih ljudi svih ovih 10 godina i prosto ja ne mogu više ni da pratim. Ja kad pogledam... Znači, dinamiku, pazite, kojom ljudi odlaze. Kada je umro Bata Živojinović, Manda i ja i ostali smo nosili kovčeg. Da bi Manda umro posle nekoliko meseci. Znači, imate Dragana Nikolića, Milenu Dravić. Ali ono, znate što me sad samo... Ja bih zaista... znate, veliki ljudi. Ljudi koji nešto znače. Mi često imamo... u vidu da su oni uvek u punoj životnoj spremi u svakom životnom dobu. Tako, bi mi smatramo ih junacima. Jeste. A nekad se desi da oni ostanu sami. I ja zaista bih pozvao sve koji mogu da pomognu tim istaknutim glumcima, umetnicima i svima da im se nađu pri ruci kada dođe do ovakvih situacija. Jer znate, treba negde nekome nešto da pomognete. Neko nema para. Pazite, teški su uslovi u kojima se živelo. Neko nema nikoga da ga drži za ruku. Svatate? Znači, ja sećam Milena Dravić, kada je koliko sam glumaca zvalo, da joj pomognemo, jer ona ostala sama, bez Dragana Nikolić. Znači, to su sve legende naše i zaista... Ja mislim da je Žarko Lovučević imao ko da bude pored njega. Na svu sreću, njegova Anita, tako je. Želim da zaista kažem da je Anita jedna divna žena i to je divna jedna porodica. Mislio sam da će nekako sada život da im prođe u nekim boljem pogledu. Ali eto, nažalost, to se desilo, ali to nama je svima obaveza da čuvamo uspomenu i sećanje i da pomognemo, naravno. A da čuvamo i jedni drugi, očigledno je za ovo što ste nam sada rekli. Ali da vam kažem jednu stvar, i to što je on dobio tu bolest, to je isto vezano sa problemima kroz koje je prošao. Jer znate, ne može ni ljudski organizam isto ima svoje neke rok trajanja. U smislu toga, a i određena ljudska stanja u kojem se nalazimo. Stvari duše. Utiču i na fizičke procese. I to je suština. Ono što hoću da vas pitam u tim razgovorima, susretima, ja sada ne znam, Žarko, u nekom smislu koliko je to i bio i duhovit na sebi specifičan način i bio zaista obrazovan, onako taj širok spektar obrazovanja, to smo zajedno konstatovali, je li postao trenutak te intimnosti između vas dvojice kada je on imao potrebu, pogotovo vama koji ste na toj poziciji u tom trenutku, da ispriča šta se dogodilo u toj noći? Nikoga nisam pitao to. Nisam ga pitao zato što pretpostavljam da je to bolna tačka i nisam hteo da se to vraćamo. Da se vraćamo u sve to. Znate šta? I to što je on uradio sigurno
i on je svestan toga da je morao da ima određene kazne. Međutim, svako i na neki način i kad počinje neko delo, posle kazni koje dođu, on mora nekako da se vrati u društvo. Koliko god, da. A pazite, to je sada situacija, jer znate šta, ja tada ga nisam poznavao, ali sjećate se da je to vreme kada je počelo već da dolazi do sukoba na prostoru bivše Jugoslavije. Upravo da se vratili na tog Svetog Savu. Da je to tako, da je došlo i do napada na njega vezano za tumačenje tog lika Svetog Save koji nije on pisao, znači on je bio glumac, ali gde je bila ugrožena i njegova bezbednost, gde je on nabavio oružje i eto šta se na kraju desilo. Tako da nikad nisam stvarno ulazio, nisam otvarao tu temu. Ja znam da je on, znam ovo što pišu, sve mi je ovo pričao i da je radio kao moler. Znam ja to, da. Sve. Znači, to je, znate, to je žrtva. I on je sve to morao da prođe. On je sve to prošao i ja zato sam i mislio da je, eto, došlo je možda neko vreme gde će malo da se... Ali on nije sedeo, on je do posljednjeg trenutka... Ne mislim smire u tom smislu, ne, smire je u životnom smislu. E sad, tako je, da nema nekih većih problema i tako dalje. I to je, ja zaista nisam, ja sam stvarno mislio kada su me zvali i to ja još nisam, nisam ni shvatio da je to nešto ozbiljno, pa onda ajde, ne mogu danas, pa doći ću sutra i tako dalje, da sam znao o čemu se radi, sigurno bih došao odmah. I mislim da je to bilo negde sredinom februara, gdje mi je on to zamolio. Mislim, on mi je rekao da je bolestan i zamolio da popričam malo sa ljudima koji vode zdravstveni sistem, na koji način bio mogao da koristi tu imunoterapiju, a ne hemoterapiju i tako dalje. Ja sam to nešto pokušavao i on, posljednju poruku koju mi je poslao, hvala ti puno za svemu što činiš za mene. Ja imam utisak kao da nisam dovoljno učinio za njega. Zato što je umro. Ali to je nekako osjećaj koji svi mi imamo kad vam ode neko drag. Tako je. I ne znam, mnogo mi je žao. I prosto ne mogu da prihvatim. Ja danas kad sam neko čuo, ja sam, znate, kad mi je neko rekao da je umro Žarko Laušević, ja prosto sam rekao, ma nemoguće. Iako znam koliko je u teškom stanju i koliko je da se čeka ta vest, nekako čovjek uvijek ima neku nadu. Ja ne znam, ja sam isto imala osjećaj kao dobro, čitala te informacije, ali njemu će sigurno biti bolje. Na tim krilima očigledno smo ga i ispratili. I opet sa druge strane, ono što ste pričali o nedostajanju, znači imate prvo taj šok, evo i sami kažete to lično kad vam je neko blizak, pa onda imate taj tehnički deo organizacije da neko na najdostojanstveniji način ode i da to sve bude urađeno kako treba. U stvari, vreme, ne znam da li se slažete sa mnom, ministre, vreme je pokazatelj nedostajanja nekoga. I onda osetite taj dubok bol, pa eto i kada prođe tih 3-6, nije važno koliko meseci, da te osobe zaista nema. Pa da vam kažem jednu stvar, znači mnogo je teško da čovjek u momentu sada kad se nešto desi može realno da proceni, da proceni šta će biti za nekoliko godina. Ali evo ja, meni je 5-6 godina kako mi je otac umro, pa gotovo da nema dana da ga nekako ne spomenem u svemu tom. Isto tako će biti, verujte mi, i sa Žarkom Lauševićem i sa svim našim ovim velikim ljudima o kojima sam pričao, jer oni su deo našeg DNK. Tako je. E šta sad, kako mi možda zamislimo našu kulturu bez Žarka Luševića ili, ne znam, Bate Živinovića? Odrastanja bez Bate Živinovića. Dragana Nikolića, mislim, Milene Dravi, ne znam više koga. To su sve, to je generacijski, to je potrebno da dođu nove generacije koje će imati neke nove idole. Tako da je, ja sam siguran da će Žarko Lušević sigurno biti tema kao što je, znate, kad je Siniša Mihajlović umro, to je bio izuzetno tu, to su sve tužni dani. I tu smo se nadali da je Siniša ono kad je bilo bolje. Tako je, i radovali se svemu tome. Tako da, eto, ja nekako, znate, čovjek kada ulaže polako u drugi deo svog nekog života, on svakako sve više počinje da veruje da
da će se taj život nastaviti i posle smrti, što sad naravno nikad nije dokazano da li je to tačno ili nije tačno, ali kroz ovaj način, kroz kulturu, kroz umetnost i kroz to po čemu će ga pamtiti neke sledeće generacije, on će sigurno ostati upamćen. Tako da sada treba sačekati i znate kako, treba vidjeti i njegovu poslednju želju, šta je on želeo kad je reč o sahrani. Je li mi rekla Anita da su razgovarali o tome? Pa nisam hteo da ulazim u sve to i to što mi je rekla neka ostane, naravno između nas, ali država će svakako ukazati najviše moguće poštovanje prema Žarku Lauševiću, ali je sada pitanje njegove poslednje želje i toga šta je on želeo na kraju. I bit će ta želja ispoštovana. Zapravo i svi ste bili prijatelji, a znate zašto to sad pričam? Znate, to su ono prava prijateljstva, evo prethodni gost me pitao si se videla s nekom svojom prijateljstvom koja živi u Holandiji, nas dve smo odrasle zajedno i mogu da prođu godine, ne znam kako da kažem, godine, meseci, ali ona je na toj poziciji u mome srcu i imam oči da ste takav odnos stvorili i Žarko. To je jesto, ja stvarno kažem još jednom, nisam... Ne znam, ja nisam, znači ja nikad u životu sa Žarkom Lauševićem nisam imao neki interes, mislim. U smislu toga da sada, ne znam, hoću da ga nešto politički zloupotrebim ili mislim ovako ili onako. Ja sam ljudski ušao u sve to i barem sam pomogao malo da ovih 10 godina, eto, provede u malo većem spokoju nego što je to bilo u proteklim godinama. Jer vratio se ovde u zemlju. Da, ministre, ste bili jedini u tom procesu pomilovanja ili prosto je tu postala jedno zajednički stav? Ne, ovako, znači, Tadić je njega prvo pomilovao. Znači, Tadić ga je pomilovao za neko delo da ne ide u zatvor. Dobro. A ja sam mu dao državljanstvo. Znači, to je drugo, onda nisam mu ja dao državljanstvo i pasoš, on ne bi mogao da dođe ovde. A to je bila moja odluka. Ja sam to... I to je bila važna odluka. Razumete, i to nije ni bilo lako da se donese odluka, jer ima i danas ovde neko ko kaže nije trebalo da mu se da i tako dalje. Ima raznih koji su takvi. Ali ja mislim da je to bilo iz tih humanih razloga i on je zaslužio jednostavno. Tako da, eto, neka mu je pokoj duši. I znate kako oni su to kod Engleza i ima taj izraz otišao je. Znači, nije on otišao, on nas je samo napustio u smislu materijalnog. Tako je. Ali ja mislim sve ono o čemu smo pričali i šta smo radili, to sve ostaje. To sve ostaje. Jesi. Veliko vam hvala. Pratit ćemo kada će biti sahrana, komemoracija i mislim da je to nešto što Beograd treba da pokaže svu svoju ljubav prema njemu upravo na tim skupovima. Veliko vam hvala što ste i emociju i svoje prijateljstvo, eto to kako je teklo, sa Žarkom bili spremni da podelite sa nama i čuvajte se, poslušajte Žarkove savete, ovi koji se tiču zdravlja. Dao mi neke suplemente. Jel pijete? Ne. Sjetio sam se danas kada mi je to desilo. Anita mi je to dala, ali eto, mi na svoje zdravlje gledamo kao na... Kao tu, ili kao tu će biti sve vreme i služit će nas. Vodite računa i o tome. A nama će tu uvijek biti drag gost, naravno. To se podrazumeva. Hvala veliko. Naš današnji gost ime je dobio po crnogorskom kralju Nikoli, sa kojim je njegova porodica u rodbinskoj vezi. Otac mi je bio jedna od najvećih zvezda jugoslovenskog glumišta, Stevo Žigon. Majka i sestra takođe glumica. On, međutim, sve osjećanja, životne poglede i sve ono što je jedna umetnička duša nosi, ispisuje četkicom na platnu. Gost emisije mi danas je likovni umetnik Nikola Žigon, na moje veliko zadovoljstvo. I evo, sada ćemo da pričamo, tu se sada stvara samo jedna
razmena. Ministar i Nikola zastadoše u laganom razgovoru. Nikola seda. I evo tu je. Dobar dan. Ćao, Nikola. Dobrodošao. Znaš kako se osjećam danas, odmah ću to tebi da kažem, a i gledalcima, kao na roller coasteru. Znači, krenuli smo naravno od gubitka Žarka Lauševića. Jeste utisak dana, svakako. Da, to jeste utisak dana. Onda smo naravno zauzbiljili, a opet kada govoriš o ratovima, ne može ni to ostati. Bar ja ne mogu da se isključim. Slušao sam malo, pa vidim da će moja tema biti osveženje za energetsko. Nadam se, zavisi kako isto budeš pristupio. Ali moram da te pitam, ovo je bilo jako emotivno. I moram, a Bana Vidaković je govorio na početku. Evo, hoću da te pitam upravo sa to. Moj otac je dao prvu ulogu Žarku Lauševiću. Prvu ulogu Žarku Lauševiću. Od njegovo prvo pojavljivanje na sceni Jugoslovenskog dramskog pozorišta je bilo, da li je 80-81. Dobro. U Romeo i Juliji. Dobro. Moj otac je to postavljao predstavu i to je potpuno realno, pošto Romeo i Julija bili klinci po Šekspirovom godinu. On je izvukao ljude sa akademije. Tika Arcić igrao Romea, Dragana Varagić igrala Juliju, a Lajerta, Julijinog brata, igrao Žarko Lušević. I moj otac Stevo je, ja sam ga ceo život zvao Stevo. Stevo, pa dobro, da. Ne bi se odao da ga zovem tata. Rekao, imam problem, ja strašan. Dobro. Imam jednog dečka koji ima takvu karizmu i takvu energiju i takvu emociju. Nema mnogo teksta, ali uloga važna. Ne znam kako da ga uvedem na scenu. A ja sam upravo gledao te nedelje na festu, je bio Walter Hill, Ratnici podzemlja. Uf. I sećaš se one bande u bejsbolu, odelima sa bejsbol palicama koji su išli. Ja kažem, Stevo, pogledaj u scenu, to je nešto otprilike što ti treba. I zaista Žarko je ušao sa mačem, tako nonšalantno, gegajući se mangupski, šeretski, malo o zidu, malo o podu, bez teksta je ušao i dobio aplauz na otvorenoj sceni. Mislim, sad sam se nije želeo sve kad se ispričao, da. To je nešto što posle smo se družili, nešto putevi se razdvojili, ali Žarko je zaista bio jedna ličnost par excellence i upravo Ivica. Kao što u slikarstvu našem postoje slikari i umetnici slikari, i to ja insistiram na toj podeli, tako postoje neki glumci, ja ih bih rekao suštinski glumci. Neki koji imaju sve da iznesu, da uđu u svaku ulogu, da izvrše svaki zadatak koji im se da. Nema mnogo takvih primjera, recimo Berček je takav, moj otac je bio takav. Steva, jeste bio takav i kao da se nekako, moram ti priznati, evo sad, razgovarajući sa svojim prijateljima, ponovo desio neki revival, pogotovo u glumačkim krugovima i ljudi ponovo imaju potrebu da pričaju o Stevi Žigonu, neću na tome insistirati, znaš da nikad na privatnim pitanjima ne insistiram, a družimo se već preko 20 godina, ali kao da ponovo postoji potreba za traženjem tog glumačkog identiteta i načina glume kojim zapravo načina kojim je Steva radio, hajde tako da kažemo, to produbljivanje tog sve kontakta i sa samim glumcima, koliko on postavlja neku predstavu i traženja maksimuma, a evo i sad i ovo što se mi pričao rešenje. Uvek je tražio maksimum i uvek je ne samo od glumaca i od scenografa i od osvetljivača, to je ceo tim morao da funkcioniše besprekorno da bi ta predstava, to je jedan kolektivni čin, funkcionisao besprekorno i zato, ajde otac mi, pa moram da ga hvalim, nema predstave koja je nišla najmanje 100 puta, koju je on režirao u Beogradu, a to je veoma velika retkost, znaš da se nekad skidaju se predstave, to je finansijska stvar, komercijalna stvar, ako se ne prodaju karte, nema više predstava. Sve njegove predstave su išle, samo je u telu išao 99 puta. Da, ove sve ostale postao, a mama već potpuno jedne, s teba nekako ozbiljne te energije, ona prelepa i tog razoružavajućeg osmeha. Matica, majka koja je držala sve, ona se naravno bavila i glumom, ali ona je žrtvovala svoju karijeru onako kako bi je ona iznala do kraja i za porodicu i za muža koji je bio tu ipak dominantna ličnost.
ipak dominantna ličnost. Kako to sad u tvojoj porodici dva umetnika? Joj, čovjek ima 4-5. Ima nas više. Sveta Jarić akademik je pisao meni neki tekst, mnogo, ne pominjem ga nikad, ovako je mnogo me hvalio, pa meni ovo neprijatno. Pa tebi neprijatno, ali kaže, ovaj slikar potiče iz porodice koja je polovina svesrpske kulture. Svesrpske kulture, toliko nas ima. Da. Ne znam da si čuo u uvodu zapravo kralj Nikola, pa postoje neke značajne veze, a ti mi reci imali. To su bliske veze. Da, da, pa da. Kralj Nikola je rođen od Martinovićke, moja baba je Martinović, Jelenina majka, čak i odrasto u Ujčevinu u Bajicama, znači kralj Nikola je odrasto u Ujčevini. Kasnije taj moj prađed Dmitar Martinović, koji je prvi završio vojnu akademiju u Torinu, postoje predsjednik vlade Crne Gore. On je bio predsjednik vlade Crne Gore, ministar vojni i ministar spoljnih poslova u isto vreme u vladi kralja Nikole. Dao je ostavku po osvajanju skadra, to malo, ja imam sva dokumenta kući, ja i sestra moja Ivana, imamo pun kufer tih dokumenata i originalna pisma kralja Nikole, koji je pisao Mitru, ali ne kao predsjedniče vlade. I ovo bilo je veoma škakljivo vreme, crnogorska vojska je ušla u skadar. Ja imam to pismo kući, kaže, dragi Mitrake, pošto su rođeni Mitrake, toga tepamo, molim te, izađi iz kadra, Mirko, to je Nikolin sin, je već u Beču, pregovara sa velikim silama o sudbini grada. Znači, uvek je bilo tako, velike sile su odlučivale o tome. A moj pradeda koji je izgubio nekoliko hiljada vojnika da osvoji skadar, nije mogo se pomiri sa time, vratio se na Cetinje, dao ostavku na sve funkcije, poklonio svu imovinu svome bratu Petru, došao u Beograd i nikad se više nije vratio u Crnu Goru. Učestvujem posle u vojsci u Prvom svjetskom ratu, bio je komandant Drinskog odreda, sad ja ne znam tačno. Drinskog odreda, aha. On je bio odstupnica Kolubarske bitke na nekom... Ima li tih vojskovođa u tebi? On je verovao duboko da će Rusi nas spasiti i to ima u politici tog oktobra kad su ušli Rusi u Beograd. Iako su komunisti, ja bio je potpuno naravno antikomunista i sve postoji na nastavnoj strani politike. Gomila ljudi koji očekuju ruske vojnike i jedna velika glava iznad, pošto imam bio 2.05. Svi ste se, to je to, ta visina, da. Da, ja vučem tu liniju. Ti vučeš tu liniju, da, da. Pa ima li u tebi to vojskovođe ili prosto i taj, malo kad se desi taj neki nemir ili višak energije, ti to prosto iscrtaš da... Pa nisam ja komandant. Nisi komandant. Nisam. Nisi. Ali jesi verovatno komandant za svoje slike i za ono sad... Tu sam apsolutno. To ne dozvoljavam niko da mi priđe na tu teritoriju. Tu sam diktator. Da. I evo, poslednji put smo se sreli, takođe povod je bila izložba i hteo si da nam uneseš radost i u naše sobe. Da, osmisli su bili, sad je ljubav. Ali to se nadovezuje jedno na drugo. Toliko mi je samo ta reč koja kao da se nešto često ne pominje u poslednje vreme. Ljubav, ljubav. Potraga za ljubavom, neka ljubav koja može da se opipa, da se vidi, da govorimo o suštinskoj ljubavi, ne u romantičnom smislu, u svakodnevnom smislu, u nekom patetičnom smislu. Da, nisam tako ni razumela. Suštinska ljubav koja treba da spasi ovaj svet, koja samo ljubav i dobrota zapravo su put u dobro, put u spas. Zamisli kad bi se svi ujutru probudili sa dobrim mislima i sa bez zlih namera kako bi ova planeta procvetala. Zapravo, cilj mene kao umetnika u ovom konkretnom slučaju je da svakome poveća malo frekvenciju, da gledajući moju sliku se malo dobrog nečeg probudi, da provocira neku pozitivnu stvar, nadovezu se taj osmeh, to je bio skoro izložba prošle godine, ajde da se smešimo i da se volimo i ova planeta će biti mnogo bolja. E, kako je izgledao proces ovih formata koji će beogradska publika uskoro... Ja to čisto pričam, ali ideja za slike u Emolu, kako se zove izložba, je bila, imam je od dragog, imam kafić na Senjaku, preko puta Senjačke pijace, gde se skuplja jedno ludačko društvo. To su čovek koji pravi violine, pa Dika Stojanović koji je odbranio penal u Bariju, pa čovek koji popravlja liftove. Ludačka kombinacija. Vodiš me tamo, obećavaš? Obećavam. Dobro.
Većinu su to penzioneri, ali ima naš mlađih, mada sam ja već 3 mjeseca penzioner. Stvarno? Da, a ćuti, ne priča nikom. Ništa neću nikom da kažem, majke. I ima jedan profesor muzike u penziji, Dragan, pijanista, zaljubljenik umetnosti, slika i piše haiku poeziju i opsednut je umetnosti i tako je volim s njim, mnogo volim da pričam. I pričamo nešto o muzici, ja kažem, moje omiljene kompozicije su Mendelsonov violinski koncert u E-molu, to sam znao, i Chopinov prvi koncert, kaže, i to ti je u E-molu. I to ti je u E-molu. Ja onda počnem da razmišljam, što to mene, taj E-mol me nešto puca, nešto strašno. I ajde da prenesem to kako se ja osjećam slušajući tu muziku, da pokušam da mojom bojom, mojim znakovima, mojim simbolima prenesem to osjećanje tom posmatraču, gledaocu slike koji će stati ispred mog platna. Jel postoji, mislim, naravno, ti si toliko već potvrđen i ovde, ali i širom sveta, što je takođe važno, i nalaziš se u mnogobrojnim zbirkama poznavalaca umetnosti, ne ono kao kupili za firmu, zaista pravi poznavalac i poštovalac umetnosti, ali postoji uvijek ta neka lepa tremica, aj tako da je nazovemo, odnosno ili trenutak iščekivanja toga kada će se publika, u ovom slučaju tvoja beogradska, sresti sa onim što je bila jedna tvoja stvaralačka faza. Juš, sad nisam imao tremu, sad nemam tremu, napravio sam mnogo dobru izlužbu. Ovo nije baš skromno. Dobro. Ali trema je bila, kad su ušli 15 u studio moji, 15 dvometarskih platana, to je 50-60 kvadrata, to je ceo stan kad se poređa. Tako je. Pa samo recimo za parket i pločice staviš, pa je posao ogroman. Ozbiljan. Ovo je trebalo oslikati. A ideja počela je, moram da pomenem Marka Bruna, galeristu Galerije Štab, koji je veliki entuzijasta i ima takvu energiju. Pa znaš, on isto polu Slovenac i polu Srbin, koji je otac Slovenac, majka Srpkina. To smo se našli. Ali mi je on omogućio tih 15 platana. Ja sam naravno krenuo 15 platana, što ću ja to da razbijem, a onda je ušlo tih 15 platana u atelje. Onda čovjek se suoči. Jo Bože, ja moram sve da naslikam. Ja se setio sam se Lučija Fontane, znači ono njegovo pocepano platno. Kažem, da iscepam ja nekog. Da iscepam, da. Da smanjim ovaj posto. Ali taj ceo proces je provocirao u meni malu promenu strategije. Krenuo sam ofanzivno. Da 15 platana velikih nema. Jer defanziva ne dolazi u obzir. I stvorio se jedan novi izraz. Ja sam nadam će vidjeti. Da, da, vidjet će. I ovo što sam ja malo videla, ček. Mnogo više boje, mnogo više tako nekih kombinacija. U dahu su nastajale slike, ali su sve odrađene. Onda je to krenulo u jednu rutinu tih 15. Ja sam nekako došao od tog rezultata koji sad nemam tremu kako će publika da primi. A znaš kada je kraj? Znaš kada je slika završena? Pa sama kaže. Sama kaže. A nekad anđeli odrade. Znaš kako je... Kako isriče mi to? Pa uveče misliš nije. Odeš iz studija i ujutru kao ja ću to da završim, onda dođe, vidim, slika je završena. Anđeli završen. Anđeli odrede, toku noći. A neka ti daju do znanja da kad si mislio da se završe, mora još da se radi ovo. Galeriju Štab si birao, znam da, naravno, osim ove zajedničkog prijatelja Marka Bruna i te energije, i to koliko on izgara u toj priči. Pozdravio, hvala, da, pozdravljam. Doći ću na otvaranje, pa ćemo se onda svi zajedno sresti. Ono što sam htjela da te pitam, važno je u kom prostoru, prosto slikaru je važno u kom prostoru će postaviti. To je bila prva stvar pre nego što smo pričali o izložbi. Ja sam ušao u taj prostor i to je kao da sam u Berlinu, u Njujorku, ne znam. Tako je, jes. Potpuno jedna druga, nema takvih galerija u gradu. Jedna tako moderna, progresivna, kako vam kažem. I onda smo seli da popijemo kafu, neke kafice tamo. Kažem, Marko, ćemo pravimo, on kaže, hoćemo. I onda je sve to krenulo, vrlo brzo se sve to odvilo. I to je bila inspiracija i galerija sama po sebi. Sve je to važno za onu krajnju percepciju nas koji ćemo doći. Kada je noć otvaranja?
Noć je petak, veče. Dobro, znači za... Mada pomerili smo vreme, već je noć u 7 sati. To ti kažem. 19. Galerija, Beograd na vodi, galerija štab, prizemlje, ulaz 2. To će biti puno, to već znam, mislim, doći će tu i beogradske ekipe i naravno i ljudi koji su vas se uželili da vas malo vide i malo da se družimo i da malo razmenimo upravo te ljubavi o koje pričaš, a Beograd u ono vreme kada smo mi u njemu odrastali, setit ćeš se, ti si za nijansu stariji, ali sam ja tu nešto bila klinka, reka. Mnogo sam ja stariji od tebe. Jeste bojio se na taj način i tu si nastala ova prijateljstva koja ovako dugo traje. Ja sam skoro bio sam sad na kulturnom dnevniku, pa su me gledali u čudu. Što? Ja zaista smatram, ali to zaista bez ikakve ironije ili nečega, postoje tri centra umetnosti, likovne umetnosti u svetu, to su New York, Paris i Beograd. Bravo. Ja to duboko verujem u to. Pa sigurno je tako. Malo mi nismo priznati, nemamo taj marketing i možda će nam ovaj Expo 27. malo pomoći da se promovišemo, mada vidim da nema nešto mnogo umetnosti u programu, ali možemo svi zajedno da napravimo pritisak. Ali vidiš, na primjer, kada stranci dolaze kod nas, oni često u tim razgovorima uveče budu fascinirani ne samo tim opštim površnim mestima, već upravo nekom underground kulturom, uslovno rečeno, koja ume etnička, koja je stvaralačka i koja je upravo to, slikari, modni dizajneri, dizajneri, uopšte, to im nekako ovaj grad čini uzbudljivim. Jeste. I treba više para, pobegom Ivica sada, treba povećati količinu para, taj 0,7 i 0,8% budžeta je stvarno... Za izdanje. Ne treba ni pričati o tome. Pa i nećemo, da, ali... Ali bio je sad Marko Brun sa grupom galerista u Beču, prikazivali su našu contemporary art u Beču i oni su tamo superiorni. Mislim, gde god da se pojavimo sa kod gojem izložbom, to zaista kvalitet pokidamo. Da. Želim da se to dogodi i sa tvojom. Znam i da će u Beogradu, ali znam i da još i ono dalje diljem sveta, kako se obično dešava sa formatima Nikole Žigon. E pa baš nekako mi je bilo preemotivno ovo popodne i drago mi je što si našao vremena i da se setiš tih nekih situacija koje jesu vezani za Žarka, jer o tome ćemo pričati ima još jedna, slušam što pričate i ja sam dobio pasoš od predsjednika vlade tada, od Mikija Marjanovića. Znači, sam bio šokiran, sećaš kad se menjali plavi pasoš i crveni? Sećam se, sećam se. Ja odem u opštinu, odnesem pasoš, hoću u moj crveni, on kaže, gospodine, vi ne možete da dobijete pasoš. Kako ne mogu da dobijem pasoš, ali živim. Ja sam rođen u Ljubljani, ali sa par meseci sam došao ovde, srpski mi je maternji jezik, škole, venčavao se, decu dobio. Kaže, pa vi niste državljani Srbije. No, a ne? Neko Slovenije. Ja sam i dalje sa državljanin Slovenije, ali ja sam dobio pasoš od predsjednika vlade. Znači, bila je malo peripetija da bi stigla sam svoj državljanstvo. Nikola Žigon je bio naš gost. Hvala celokupnoj ekipi. Svesni ste toga da smo produžili današnje izdanje i to sa razlogom emisije Mi danas, ali nekako neosetno, kako da vam kažem, kada su ovakvi gosti, onda možemo i do duboku u noć, ali to nam nećete dozvoliti informativci. Šalim se ja malo, već smo te vesti nekako izbrisali u 18 časova, ali oni već sa novom snagom stižu vrlo brzo na Tanjug televiziju. Sutra se čeka moja koleginica na ovom istom mestu, vi i ja se vidimo u petak. Veliki pozdrav od celokupnog tima emisije Mi danas, Ana Gligorijević, Ljena Keković i Vonja Fali danas za vas. Svako dobro.